Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Ha? Koliko ima u live? Ne to, nego pustili su mi političku reklamu, su mi pustili ovde. Dobro, došli u 236. izdanje. Zar nije bilo jedno četiri puta već 236. nije, a? U prvi put 236. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. I videli ste ovde kako su pustili neku reklamicu, reklamićonka, neka politička poruka. Šta da vam kažem, toga će biti sada pojačano tokom decembra. Zato što su izbori, zato što je nova godina, tako da žao mi je što... I nema utjecaja na to da ne mislite da... Tako, ovaj, ne samo, za političke, nego za bile koje, da. Dakle, sve to što pare vi ispadaju. Gledajte do kraja i onda ovi iz tih strana kad dođu ovde na vrata salona, keš u ruke Gandhi, u Gandhi to posle podeli kako je tad raspoložen, dakle, zavisi u kom je trenutno ovaj, modu i tako... Kuzma, gde si? Danas ti je slava, sretna slava. Ajde srećna da slava ajde svima da koji slavim. Da čestitamo slavu Kuzmi. Znači vi svi koji ste ne, kod ne kuće. Ne, morate svi. Jesi nešto se desilo sa... Jesi nešto promenio, Gani? Ja, nešto na trenutak bilo okej. Okay. Dobro. Znači sad svi koji ste kod kuće, da idemo. 3, 4 sad. Sretna slava Kuzma. Siguran sam da mnogi Kuzma. Viču. Siguran sam da mnogi viču. Sigurno. Srećna slava svima koji slavim. I da, 4. decembar, vavedenje. Jedan od najvećih praznika, ne toliko česta slava, ali za jug Srbije, onaj jug Srbije koji se sad zove Makedonija, je to bila veoma uobičajena slava. Pitao sam Mihajla kako su obeležavali slavu, on kaže, sine, kad smo imali da jedemo, bila je slava. To je da malo mesto Labunište koje je toliko malo i daleko, pored Struge, da je prosto misterija kako je Mihajlo prvo, kako je baba Ivana stigla u Beograd sa četvoro dece, od kojih je Mihajlo bio najmlađi, a onda kako je Mihajlo uspeo da se snađe u svemu tome i postane vi kako ljudi... prvak ansambla Kolo, a hvala, hvala, hvala. I napravi mene, to je možda jedan od boljih stvari u životu. Šala na stranu, zaista je bio neko, jedan od najboljih igrača ansambla Kolo, a slava je bila obeležavana makedonskim pesmama, o koje on jako voleo da peva i onda je to bio jedan spektakl i mnogo ljudi je prolazilo kroz kuću u to vreme kada je bio živ i ne u posljednjih godina, naravno, ali kada je bio... Bilo drugačije ono kad si bio klinac, pa ona... Bilo drugačije kad sam bio klinac, posjećale se da zbole. I kad se promenilo? Ne, promenilo se zbog njega, zbog bolesti. Ali kako, kada ono komunistički onaj režim, pa onda ovo, kada, nismo, kada je bio... Nismo imali slavu. Do kada? Kada je taj prelom? Ne, Sveti Arhanđel je slavljen. Kod moje, preko majke, baka, majčina majka. Ali to je bilo zaista onako, znaš, nas kućna, 6-8, da. A kod babe, Ćaletove keve, drugi deo familije, 6-8, mislim. Nije to bilo, nije bilo veliko, nikad nije bilo veliko. I u krajnjem slučaju nije baš bilo nešto što si mogao da na sva zvona obeležavaš. Ali vrlo brzo su došli te 90. kada sve to promenilo. Šta, znaš, mi smo bili klinci i nismo kapirali šta je slava pola života, znaš. Tako da, ali bilo mi interesantno kad sam pitao tatu zbog toga što je ovo posna slava, šta ste jeli, kaže, sine, bilo šta. Kako obeležavanje slave. Znaš, si u Labuništu kao nađeš nešto posno da jedeš. Šta da jedeš? Travu. Da, travu si uvijek mogu, tako da je svaka mogla bude. I eto, ostao je, danas smo tako skromno obeležili, s obzirom da je te godinu dana kako je tata umro, a bilo je momenta kada smo pravili ozbiljne zabave, ali nama decembar u kući donosi ozbiljnu, svaka nedelja postoji nešto, ozbiljno, da, ozbiljan udar na budžet, s obzirom da je svake nedelje nešto, međutim... I zato donirajte, evo sad ćete čuti zašto. Da, imamo 14. pa 24. pa nova godina, tako da imajte malo razumevanja za tako nešto. 14. i 24. su rođendani ukućena, tako da... kaže Luka, možemo li 4-4 ove nedelje? Možemo. Kaže ovde car, Boris, kaže, srećna slava, u sebi sam čestitao zajedno sa Spasovskim. U sebi, pa da. Da. Kuzma, ajde ono što si isto obećao, dakle, rekao si da su se tada pevale makedonske pesme i rekao si da ćeš dve pesme otpevati večeras našima. Da, jesam, našima. Ali to ću tamo četiri, ću da stanem i da pevam a capello. Ja i Gandhi ćemo biti pratići vokali. Ti uzmi, znaš, i sviraj. Da.
Da, bila su to dobra vremena i interesantno je da je Mihajlo sa nekih svojih proputovanja doneo magnetofon. Pazi, magnetofon. Sad kad kažeš nekom detetu od 20 godina, pa i tebi, a magnetofon, nisi ga vidio nekad? Pa to oni telefon sa magnetima kada ga staviš posle zaključa. Ne, to su da... Znaš što je trake? Trake, pa se provuče pa, i sad tu se puštala muzika. I onda Ćale donosi, to je bilo jedno, i Ćale donosi kasetofon, čoveče. Koje godine, 80-te neki? 75-a, na primjer. 75-a, 6-a. Znaš sam ja mnogo mali, ja imam 5 godina. I sad tu je društvo iz ansambla i tu se nešto slavi. Nešto se slavi, zapevalo se. Ali ja, vraćam, ako umrem ili zaginem iz početka i samo kako se završi, ja je, znaš, i jednom trenutku oni provale... Vraćam ono... rewind. Da. I oni provale da je konstantno ista pesma, jer mene niko ne obraća pažnju na mene i ja sam naučio reči, to je prva pesma čije sam reči znao. Tri, četiri. Jesi pevao nekad? Pevao sam je... ovako ili pevaš negdje? Ne. Ali ima jedan bizaran moment, Žarko Čabarka to može da potvrdi. Letimo iz Zagreba za Podgoricu. I ne možemo da letimo preko Bosne, jer je još zatvoren prostor, moramo da letimo preko Beograda. Magla je neopisiva. I mi 2, 3 ili 4 puta pokušavamo da sletimo avionom sa 17 mesta, koji leti pa ne leti, ne znaš uopšte u kom smeru letiš. I već svi na ivici. I ja kažem, Žar, ima jedna divna pesma, sad ću ti ja izrecitujem. Nije mu prijao moment. Sletili smo iz 62. pokušaja, mislim da više nije bilo ni goriva, prosto morao je, hteo ne. Kada je bilo skinje košulje, da, sveća se. Da. Ko hoće celu verziju šta se dešavalo neka posle, dođu, da, negdje ćemo ispričati. Odkupljenja. Ali zaista splet igara i splet pesama uz koje sam odrastao, zašto su te makedonske bile, ima makedonska igra koja se zove Teško to. I stvarno, ne zato što se ona zove tako, nego i jako zahtevna, da. Za teško za odigrati i on je bio jedan od najboljih u tome svemu i kad ih gledaš, stvarno su bili svi pod konac. I to je u stvari jako kratko trajalo. Tata je otišao u penziju 78. Sam penzionisao kao igrač, ali sam uhvatio te neke posljednje koncerte Dubrovačke letnje igre, koji je, to je jedna od najgledanijih manifestacija folklora, što smo kao Jugoslavija mogli da ponudimo, a bilo je samo 4 profesionalna ansambla. Tanec iz Skoplja, Lado iz Zagreba, Kolo i Šot. Dobro, Kolo i dalje znam da je vrlo aktivno, ne znam za ove ostale. Da, ovo su ostali koji su ostali van granice. I onda se desio jedan paradoks kada je došlo do raspada države, ne možeš da igraš gro igara koje su ti bile u repertuaru i sad nacionalne. Više nisu nacionalne i tako dalje. Marko Zavić donira, hvala puno Marko, apropo ovoga što smo se malo prezezali. Da, evo ovdje je vrlo zanimljivo, imaš Kuzma Vlada, Anđelović kaže, Kuzma, selo moga oca Voljčince sa Toplice i selo tvoga oca su se pobratimili 80-ih. Eto je. Da, imaš zaista ovdje puno, puno čestitki i evo ga Marko opet donira. Hoću da vam kažem sledeće. Evo Kuzma kaže, znate da se ja prezivam Spasovski, sada je dole aktualan vrlo jedan Oliver Spasovski. Ali, nažalost, iz Severne Makedonije stižu zaista ove bizarne vesti, jako teške. Da. Dakle, ova devojčica što je ubijena. Ja sam zaista se nadao da će to biti jedna od onih priča kada tako neko dete nestane, pa se jako brzo pojavi. Posebno u tim tineđerskim godinama, u većini slučajeva, koliko znam i pratim, jako brzo se pojavi. Da li je bila kod drugara, kod drugarice, kod dečka, pobila od kuće na što se posveđala, međutim, ovo je zaista nešto što ja ne pamtim, da se desilo na taj način. Dakle, da je vidite ko je tu umešan, da ne ulazimo sada previše u analizu, tako da zaista strašno, malo pa neke čudne vesti. Drugo, Kuzma, ovih dana sve nešto ljudi bolesni, ja ne znam, ja imam jedno, nažalost imam mnogo ovih Viber grupa, gde su i škola i treninzi. Zato ja nemam Viber grupu. Ali svi otkazuju sve, to je prosto nevjerojatno. Nebitno da li je basket, da li je ovo, da li je ono, samo su otkazivanja. Čujte se ljudi, to hoću da vam kažem, dakle vidite da stižu neke... Da, svaki drugi čovjek jeste bolestan. Nešto jeste. Mutira, vidite, juče 20 stepeni, pa onda isti dan minus, vrlo čudni vremenski uslovi, sigurno pogodni za viruse. A pritom, čujete da opet dolazi neka karakondžula iz Kine i koliko čujem i vidim, dakle, deca su tu najugroženija i dalje se ne zna šta i kako je. Tako da šta da vam kažem, ajde da se držimo zajedno, ajde držite se dobrih misli, pozitivnih, mi ćemo odavde kao i obično da šaljemo dobre vibracije. Kuzma. Dobili smo dve fenomenalne slike. Jedna je od Jaranelija iz Čikaga, slikao je grad, a druga od Nenada
i sad slikao je svoj volan i svoju ovu navigaciju, sluša nas, a nalazi se na M2 Northern XP. Pored, pa sad ja pokušam da vidim, ne znam odakle, ali blizu je Hilliera, Evanston Parka, Reida i tako dalje, i tako dalje. Britanija, neki engleski, neko englesko područje. Nije Britanija, vozi našom stranom. Srki kaže... Nenade, hvala i obojici na porukama. Kaže Srki, ako umram i zaginem... Australija. Pop, nemoj da vikate, nego na grob da mi dojte, Site, na grob da mi dojde, oro da zaigrate. Viš, Kuzma, aj druga. Srki, šalji Kuzmi. Šalji drugu. Ali šalji Kuzmi, pošto će on sigurno te poruke kao što viš ga dobio, onda će onda... Nemoj da me žalite, napite se rujna vina, oro da zaigrate. I treća je, ako umrem ili zaginem, nek ostane spomenik, što se ludovalo na mladite godine. E, naterao sam ga da barem odrecite. Ali ovako lepo sam odrecito. A sada ide sledeća stvar. Deki Tomović kaže, Luka Vardar ili Perister? Deki Tomović, legenda. Deki šalje na PayPal, hvala Deki. Deki Tomović. Da, Deki, svuda, svuda, sam svuda. Nekoliko minuta pre podcasta sam pitao za tebe, da vidim tvoju sliku, pošto toliko dobro se ovde znamo, i onda mi je Kuz pokazao, Deki liči na Ralph Lorena. Dakle, ako vidite Ralph Lorena dole, negde Kotor, Dobrota i taj deo, to je, dakle, Deki Tomović. Lako možete da, da pomešate. Kuzme, imamo da pričamo o ABA ligi, bilo je zanimljivo za vikend. Imamo da pričamo o Euro ligi, još jedna dupla nedelja. Ono što sad možemo javno da kažemo, to je da, Gandi, obrati ti pažnju, dakle, svako večer, naravno, do petka radimo 23 časa. Kuzma, odobravaš? Nisam čuo ništa. Da, važno da je Gandi čuo. Gandi zakazuje. 23 časa, dakle, Zvezda igra, Partizan igra utorak, četvrtak, Zvezda igra sreda, petak. Otprilike se sve završava tu negde oko 22:30, tamani moji prenosi završavaju do tada, u 23 smo ovde, tako da danas imamo ovaj, da kažem, relativno normalan termin, odnosno standardni normalan termin. I vidite kako je to zbog gostiju je zaista jako teško. Kako da nađemo goste kada ljudi su u takvom speedu non stop. Tako da, sve u svemu, bit će zanimljiva nedelja. Neko je ovde sada pitao da li će biti 4 od 4, ja se nadam, ali to je uvijek onako skroz optimistično. Imamo, Kuzma, mnogo tema o kojima bih razgovarao mimo Zvezde i Partizana. Ali ajde ta jedna koja se promalja ovih dana. A to je da su ovi momci koji su kažnjeni od strane FIBA da ne igraju košarku pronašli taj način da igraju 3x3. Jesi vidio tu varijantu? Ne. Pa dakle, imamo maka koji su na toj listi ovih kažnjenih da igraju, da ne igraju košarku. Ne, nisam ni video imena na kraju. Ima imena, da. Ima imena, ima. Sto neke košarkaši koje znamo. Da. Mislim... Sad ću pogledam. Ja pre toga, izvini, samo da pošto ga nosim ga već danima. Nemanja Srdić, o kojem smo pričali kad je bila ona pomoć u Sremskim Karlovcima, sećaš se? Sećam se kako je. Pa nam je poslao dres koji je tako stajao tu levo-desno i evo da se zahvalim Nemanju Srdiću na prilično interesantnom dresu KK Team System Stražilovo. Evo ga, je novi dres, tu su neki sponzori i hvala na dresu, da znaš da nisam zaboravio, ali je stalno bio u nekom drugom autu, kako god dođem ovde, nije ovde, nego je tamo negde. Da, ovo nas je podsjetilo, hvala puno za dres, ali dobili smo mnogo dresova od vas, ali su nam sada dresovi potrebni nego ikada, u smislu da ćemo negde sredinom januara za sve vas imati humanitarno veče, gde će se licitirati dresovi poznatih košarkaša i naravno sve će ići u humanitarne svrhe i to na više različitih adresa. Tu nam je potrebna vaša pomoć, mi ćemo naravno pokušati preko naših kontakata, Kuzma pre svega, ali i ono sve što znamo, pitaćemo ljude da učestvuju. Zvezda Partizan kao naravno najatraktivniji, uvijek je atraktivna reprezentacija. Pokušat ćemo da uzemo i neke dresove stranih košarkaša, možda i nekih iz NBA lige. Svi dresovi su dobrodošli, samo je bitno da budu autentični, dakle da ne budu ukupljeni u butiku, nego da budu ili od tog igrača, ili da bude potpisan, dakle da ima neku težinu za onoga ko će to licitirati. Biće mnogo, da kažem, firmi i kompanija koji će učestvovati, a biće naravno i individualaca. Mi ćemo učestvovati tamo, možda biti deo nekog programa, tako da sve u svemu mnogo se radujemo, zato što te humanitarne akcije možda jesu jedan od najboljih delova ovoga što radimo. I tako da se nekome pomogne, to je zaista predivno, tako da hajde svi zajedno da se udružimo do sredine januara, da skupimo što više dresova i onda tu negde sredinom januara, kada bude to humanitarno veče, da
svi skupimo što više novca za one kojima je to i najpotrebnije. Kuzma, idemo dalje sa... Da, rekao si za ovo. Da, vrlo čudno da to tako može. Očigledno da ima rupa neka u povezivanju ta dva sporta. Pritom to traje već neki mesec da, dana, da, da. Tako da se sad tek neko setio pa je to medijski prošlo. Nisam video. Nisam video. Gde ljudi vide problem, što FIBA je kaznila, a u FIBINoj organizaciji 3x3 igraju ti isti. Tako je, ne može da bude, bez obzira ovaj, prosto ako je zabranjeno, zabranjeno, ali onda mogu da kažu da to nisu isti sportovi, što de facto nisu. Tako je. Tako da svakako, ovaj, ne znam kako se osjećaju ti momci i ko je u pitanju, ja ne znam, znajući sebe, teško bih ja to podneo i uopšte se bavio bilo čime sličnim, pokušao bih negde da promenim ime, da se iselim i da me niko ne poznaje, ali valjda je to do čoveka, tako da možda i ne misle da su radili nešto loše. Svakako, ta odvojenost, ne samo FIBE, sad zamisli da oni možda mogu u nekoj teoriji da igraju neke druge stvari koje samo nisu pod okriljem ovoga ili onoga, je dovoljno besmisleno, ali vidi, toliko liga ima, toliko može da svako da osnuje ligu, novac čini sve, ko će to zabrani, ko će to dozvoli, ko ima ingerencije, ko nema, teško se to može uhvatiti i zaista od onog perioda koji poznajemo kao FIBA je vodila, jel tako, košarku, došlo se do toga da to više nije tako. Pita Zveki, da li Jared Harper iz Valencije liči na mala Stanfielda iz žice? Ima sličnosti, ali ovaj, to nama liči. Verovatno njima mi ličimo svi isto, tako da znate kako i sa Azijatima. Oni nas vide kao da smo mi svi isti, a mi njih ne razlikujemo. Postoji toliko različitih ovaj, tih... Hvala Miljanu Mihajloviću na PayPalu. Hvala Miljane. Hvala Nemanju Brajkoviću koji pita da li su se javili ti iz Australije i da li hoće da se menjaju za Napiera. Nisu, ali javit će se. Posle ovoga sa Cibonom će se definitivno javiti, tako da radi se na tome. Luka, mislim da grešiš. Šadonjić je kažnjen, ne igra više FIBA turnira, ako na njega misliš. Ne, mislim, dva, tri momka znam da sam ih prenosio da su kažnjeni, da sam ih prenosio ja na 3x3 turnirima i gledao ih onako kada mi izbaci YouTube ova FIBA takmičenja i neke challengere, tako da sam vidio momke koji su na toj listi a igraju. Tako da ne znam konkretno da li ima i onih kojima je zabranjeno, ali ima onih koji su obeleženi i igraju i čak tu ima jedno ozbiljno poznato ime. Ali dobro, to nije naša stvar, samo smo primetili, tako da nemam čak ni mišljenje da li to treba ili ne treba, ovako što Kuzma kaže, dva različita su sporta, možda zaista pod okriljem opet iste organizacije, dakle samo smo primetili, ništa drugo. Kuzma, oni kada su donosili odluku nisu se dosetili da to možda stave. Možda bi moglo da prođe teoretski, ali prosto nisu stavili. Da, bilo još, da kažem, vesti tih van ne sportskih, ali i sporta. Dakle, videli smo tu situaciju na derbi između Bešiktaša i Fenerbahče i te nemile scene i Madar koji je navodno i vid mu je oštećen. Nadam se samo da je to bilo... Nadam se da nije, da je samo nešto... Imali smo tu situaciju sa Polonarom koji srećom se vraća trenizima, što je jako lepo. I to je divna vest, tako je. A imali smo i tu situaciju opet iz fudbala gde su možda malo mediji tu onako bombastično preneli da je opet Gudelj fudbaler, ne ovaj Gudelj što igra u Sevilji, već ovaj momak što igra u drugoj ligi, njegov brat, da je ponovo kolabirao, pa su se javile te opet neke vesti da je sve u redu, da je u bolnici. Je bilo toga u tvoje vreme, Kuzma, u toj meri? Ne, mnogo manji protok informacija, mnogo manje stvari je bilo. A ili ima veze sa tim da je trening i odnos prema sportu i pobjedu? Evo ti ga Boboa sada, i on je otpao. Šta s njim? Otpao, povređen. A ovaj nije dve, Klajbor, nego nije šest. Ali nije nešto fizički, fizički, da. A preminuo je Shane McGowan, vođa Pogsa. To sam prosto ispustio. Atipičan i sigurno veoma upečatljiv lik. Nije imao prednje zube, kažu od alkohola. Imate ga u spotu Savršen dan Lou Reeda, ako niste slušali Pogse. Tako da mi je to promaklo. A niste sigurno? Da. Verujem da niste. O, i tako da, mnogo ima tu vesti. Ovo je drugi put da je Gudelj stalo srce, što je, mislim, katastrofa. Da. Tako se da... svoje vremeno, kada sam ja išao na te preglede, bila je aktualna situacija sa zvezdinim futbolerom Lukašom. Baš smo išli kod istih doktora. Onda su rekli da su radili sile neke analize, da se vidjelo da nešto nije u redu i da je momak zbog tog nekog poremeća koji je jedan u ne znam koliko prestao da trenira i, nažalost, preminuje
nekoliko godina kasnije, sada znam da je prestao da trenira, pa u 30. neko je preminuo, Lukaš, koga se sreće iz fudbalskog kluba Crna zvezda, ali zašto sam ovo počeo? Zato što su mediji ovo oko Gudilja preneli na jedan ponovo bombastičan način u smislu da vest i naslov te teraju da se zaista zabrineš. Ono što je meni, sad nastavljam priču, ono što se meni gadi, ali zaista mi se gadi, do te mere da stvarno onako osjeti malo u stomaku neprijatnost i od nekog tog nemira i od nekog, nema više besa, ali od nekog, da kažem, jedan baš neprijatan osjećaj, to je ovo što rade sa tim naslovima, kako bih kliknuo. Da, dakle, samo da privučemo, ima veze sa tekstom. Šta ti konkretno govorim? Pazi, Naz Mitrolon kad je potpisao za Olympiakos. Crveno-beli dobili novo pojačanje. Da, ti mora klikneš, tako i ti. I pritom tako stave je njegovu sliku protiv Crvene zvezde. Ti sad ne znaš ko je, šta je, pa naravno. I seku ga do ovde, veliko pojačanje, Naz Mitrolon što je otišao u Olympiakos, to zabole patka 99,7% ljudi. I to je glavna vest. Danas, veliko pojačanje za crno-bele. Za i tačno znaš. I pozdravljaju se Olimpijević i Željko Bradović. I onaj Kyle Olman koji je prošle godine igrao u Parizu, kao sad napisao. Da, ali vidiš, jedan bombastičan... A pazi, to im je prošlo i to radi i dalje. Uvek, da. I to rade isti mediji. I zato gledajte potpuno. Ali vidiš, od jedan bombastičan naziv od prošle nedelje, to be or not to be, je izazvao ozbiljan poremećaj kod Tobija. Jesi joj kako je odigrao utakmicu? Da, mi znači, on nije znao koliko smo mi ozbiljni ili da neozbiljni i ko veli bolje da da strovali onih 24 poena. Mnogo nešto o čemu se priča, a što ste vi sada takođe započeli na četu, to je nedolazak Mirotića u Beograd. Ja moram priznati da me to ne čudi i zaista mislim da je možda tako i bolje. Da li sumnjam da je neka povreda, sumnjam. Pa ne, ali Kuzma, evo reci mi, kad je povreda, dolaze sa ekipom. Ne ostaje se, ne mora. Ali u normalnim uslovima Mirotić bi došao. Pa ne znam. Moram da kažem da me ne čudi i moram da kažem da je možda i bolje da se ne bavimo tim. Za Partizan je definitivno bolje što Mirotić ne igra. Tako da, kao i sve što uvek kažem, gledamo crno i belo. To je očigledno neka odluka. Mirotić je bio u Beogradu, naravno, sa Armanijem, igrao protiv Crvene zvezde. Sada, kažem, demantovaće me situacija, odnosno demantovaće me to ako se on... Pojavi privatnim avionom. Ne, nego ako za 3-4 nedelje posle se tek tada vrati. Ako bude putovao sa ekipom, na sledeće gostovanje poređen ili ne, ali nešto mi govori neki osjećaj da će možda jako brzo da se oporavi. Želimo mu naravno brz oporavak, ako je reč o povredi. A ja najiskrenije želim da Partizan pobedi Armani. Mislim da je dobro za Partizan ne samo zato što ne igra jedan od najboljih igrača Evrope, to je činjenično stanje, već zato što bi možda bio akcenat mnogo na tome. Možda bi se i navijači koncentrisali na to kakav god da bude odnos, pretpostavljam kakav bi odnos prema njemu, možda bi to uticalo negativno na igrače Partizana. Možda bi to motivisalo njega, možda bi motivisalo njegovu ekipu, zato što smo videli recimo da je Armani došao u Beograd sa tim nekom predigrom između Messina i Napiera, pa ste videli kako je ekipa odigrala. Dakle, Armani je odigrao partiju kakvu nikada neće odigrati. A baš taj Lod jednom koji igra protiv Napiera, koji je na poziciji 1, odigrao je partiju kakvu, kažem, ponoviti verovatno neće nikada. Tako da možda u ovoj vrlo specifičnoj situaciji možda i najbolje ovako. Uz, naravno, želje da se Mirotić što pre oporavi. Tako je. Nemaš ništa da kažeš? Pa nemam. Pa kako kad igra protiv Zvezde smo pričali 10 minuta? Pa ja bih volao da nije došao. Mislim, ja ne bih mu ništa protiv da se on uhvatio za koleno i nije došao. Šalim se, imao bi i tada, zato što ti znaš moj stav. Ja nerviram se kad pročitam toliko povređenih igrača u Efesu. Zamisli samo taj moment da si u klubu nekoj nešto i praviš planove za sezonu i ovo se dešava. Ovo je već stvarno neverovatno. Ali uopšte ne mislim da je proizvod ovoga što se dešava u poslednjih mesec dana. To je proizvod nagomilanog napora, nagomilanih utakmica bez treninga. Trening je, ljudi, oporavak. Nije trening umor. Koliko god nam on izgledao i mi misli, jao, ko će sada trenira? Šta mislite, da smo i padali u nespost treninga? Ma nije, bre, osjećaš se dobro, bre, osjećaš se kad znaju kako da odrade trening. A hvala Bogu, početkom 90-ih počinju se pojavljuju kondicioni treneri.
Moj prvi kondicioni trener je Pera Zimunić. Pera Zimunić je veliko ime. Stari Zimunić. Petronije, tako je. Veliko ime kondicionog bavljanja kondicijom. Nasleđuje ga Bata. Dolazi Lukman. Pojavljuju se Sead Krđalić. Pojavljuje se Velimirović. Pojavljuju se, ma mislim, pojavljuje se plejada kvalitetnih ljudi. Nemaš ništa da razmišljaš. I ni jedan od njih nije rešio da nas pobije, nego da nas, da trajemo. I nisu da pobije, a? Nisu. Kandi, stavim, molim da te pobijaju. Da im pošto ovdje. Zašto Milutić ne dolazi u Beograd? Pod A, povreda. Pod B, povreda znak, za dva znaka i navoda. Ne, baš povreda. Ne, pa onda povreda. Sad, hoćeš po znacima navoda pod B. Da. Ajde. Pa dobro, onda nemoš šta treće. Stavi treće. Ne imamo šta kažu ljudi. Možda staviš pod C i povreda i povreda. I stavi ste, znači, što se ne povredi, prošle nedelje. Dobro, Kuzma, imamo da pričamo o ABA ligi. Ajmo krenemo od nečega. Meča. Češ poslednjeg, a? Krenuo bih od ovog meča i dalje sam pod utiskom od ovog posle ovog meča koji je studentski centar dobio protiv Megije. Nisam mogao da gledam. Ja sam gledao, što je lepo kada može da se gleda utakmica od početka do kraja. Ali čuo sam da su bili Gašo i Miko u kadru. Tako je. Pozdrav obojici. Gašo uvijek, Miko na tribinama. Miko s vremena na vreme. Tako je. Ići ću potpuno drugim uglom. Sad se derbi je pobedio 89-82. Derbi koji u svojim redovima ima, da kažem, novu postavku sada kada je došao ovaj novi trener. Vidi se da to nije isto. Verovatno će biti potrebno vreme da se dođe na onaj nivo da bi mogli da budu neka sila u ABA ligi, ali su dobili meč. Međutim, Kuzma, gledam ove klinice iz Mege i svašta mi prolazi kroz glavu. Prvo moram da podelim sa vama nešto u vezi Topića. Dakle, Topić je zaista čudo prirode i od Jokića Srbija mislim da nije imala takvog talenta. Slažeš s nama, Kuzma, od perioda Jokića nije bio takav talent. Možda je bio neko ko se ugasio sa 16-17 godina, ali već neko ko na ovom nivou igra, da je jedan od najboljih igrača ABA lige, da je igrao prošle godine u Evroligu, dakle bilo onih talenta, dođe, pod jednom nestane, pa se nešto desi. Sticam okolnosti, ovo je apsolutno dečko kojeg najduže pratim. Dakle, meni se posrećilo da mogu da pratim to što radi prilično dugo. Jokića nisam gledao u tom periodu. O Jokiću sam slušao dok nije došao u Megu. Kad je došao u Megu, to je već delovalo poprilično dobro, ali tako? Da. A ovog malog sam gledao i taj Basket for Kids je bio pod okriljem Sport kluba 2018. godine. Tačno za vreme, počelo je 2017. da, i finale je bilo 2018. Za vreme Final Four. I te utakmice koje smo organizovali, jer imali smo tu slobodu da mi pozovemo klubove i sve, i naravno, kad sam čuo u kom klubu radi i ko radi s njim, apsolutno sam bio za to i tad sam ga prvi put gledao. Dakle, on je 2005, ima 12 godina. Ti vidiš drugačiji rezon pod samo jednog deteta. Bio je onaj mali Vide. Slovenac. Jan Vide. Koji je igrao za Slovence. E, ali mi ga nismo imali u Srbiji, kasnije nego su se igrali... Real ga pokupio. Tako je, i onda smo kasnije su se oni susreli na ovome... Sad ne znam da li je, ne usetim da li je Topić prošao ili nije, nije ni važno. Ali hoću kažem, tek smo tu gledali tu decu i video si Vide, video si ovoga, video si onoga i video si potpuno drugačiji rezon dečka koji već zna da stane, ej, promena ritma, njemu je to bilo poznato u tom periodu. Znaš, ono kad sva deca trče u nekom pravcu želje da daju koš, on sve nekako to, kao znaš, tu je sad on glavni da organizuje. Pritom, nije bio sitan. Tako da obično u tom uzrastu najsitniji, onom, vežu mu dres, pa on igra playmakera, ovaj malo viši. Ne, on je bio neko koji je kontrolisao loptu prilično dobro i sećam se, Marko Stolica i ja smo prenosili i nekoliko puta rekli da li će biti neki igrač koji će kaže da mu je ovo bilo prvo veliko takmičenje, s obzirom da je to bilo jako dobro zamišljeno i da su iz svih bivših republika poslate ekipe, se Makedonije nije moglo da se stigne dotle. Ali je to izgledalo fenomenalno. Daleko Makedonija. Nije zbog toga, nego nije bilo, zaista je bilo teško organizovati, prosto oni nisu mogli. Ali eto, Crna Gora je bila fenomenalna, zahvaljujući pomenutom Gaši. Miko nam je omogućio da u Kolašinu imamo sve uslove, pa je tamo bio jedan od turnira. Dakle, stvarno je bilo lepo i eto, neka deca za koje smo mislili, stvarno napraviše nešto i pravi će tek u budućnosti, nadam se. Tako da, razlika je što mogu da kažem da sam ga gledao dugi niz godina. Da, ima ovde... Ali apsolutno, sećam se kad sam rekao, pa su mnogi rekli otkud ja to znam,
ali prosto eto znam, sticam okolnosti od tada. Da, on je pritom imao jednu povredu i to prelom ruke u trenutku kada je trebalo da igra jedan bitan turnir prošle godine. Dakle, i poludeo je da, što nije otišao sa reprezentacijom. Pritom je propuštao i te neke događaje, ali ono što danas igra je zaista neverovatno. Dakle, to smo rekli. Topić ima neverovatan osjećaj za sve. Dakle, ono je zaista nešto što se retko viđe. Da, ne sjećam se da sam vidio jednog igrača evropskog da je toliko brz u tim godinama i da tako kontroliše sve. Dakle, on proleti, ali nije to sad brzina tipa, ne znam, sada uzmemo Shabazz Napier pa sada on, nego on jednostavno kada se zaleti, on tako dobro kontroliše prvi i drugi korak i tako dobro vidi. I kada polaže, u stanju levom i desnom rukom da radi da jednako kvalitetno, jednako lepo, i da zavrne i na tablu. Dakle, zaista se vidi da je to klasa. Ne libi se, on nema strah, on nema šta će biti ako promaši. E, sad imaju dve druge stvari koje mene tište. Prva je ta da on već nekoliko puta pokazuje nesigurnost u završnicama. Dakle, sad ima već uzorak od 1-4-5 utakmica. Taj promaši proti budućnosti, pa sada večeras izgubi loptu pa napravio nameran faul. Dakle, je li to nešto što može vremenom da se promeni ili ima da kažem možda taj neki grč da se od njega zaista previše očekuje. Bude taj neki čovjek odluke. Sigurno da se očekuje, ali sigurno mu je rečeno, ti si čovjek odluke. I kad ti neko kaže da si čovjek odluke, prosto nema šta sad mi da mislimo o ostatak ekipe, čovjek odluke je tamo i uzima da rešava. Mislim da je dobro za njega. Zato što će shvatiti onog momenta kad bude postao pobednik, shvatit će koliko mu je trebalo dođe dotle. Ne može da bude servirano, ne može da bude sa 17-18 godina ja kao rešavam sve utakmice i to u procentu koji nije zabeležen. Dakle, ima ona lep intervju sa Michaelom Jordanom, kaže, promašio sam toliko šuteva za ovo, toliko za ono. Prema tome, to je sastavni deo. Meni je mnogo drago što je on spreman da preuzme to. To te pitam, je li to sada ne, neki to je zalog za budućnost tako i ti promašaj? Tako je. Tako je. Ne želim da poredim karijere. Bio sam u određenim timovima taj koji rešao. Nisam ja sve utakmice rešio u plusu. Ali nisam plakao u slačionici kada sam promašio. Da. Uradio si najbolje, hteo si i to te kali. I ti ćeš sledeći put da nađeš bolji način kako ćeš da završiš. Nećeš dozvoliti neko da ti izbije loptu. Sad ćem se protiv Zvezde, treba rešiti utakmicu. Sve sam odradio kako treba. I samo da je dignem i da je Ljuba Vidočić mi ukrade čistu loptu. Nema šta, sam mogu ja da padnem i da kažem faul. Ne, izbijem iz ruke sledeće. Ej, samo ostade lopta na zemlji. Eto, ali znaš koliko sam puta manje gubio loptu u tim momentima u nastavku karijera. Ljubo Vidić je bio ozbiljna glava. Ljubo, da. Prešunio se i uzeo. Ja ga obišao, već video, to je gotovo, samo da je stavim. A si igrao protiv ovog drugog Vidočića, ste bili saigrači, nego niste? On je manje igrao tada, igrao je u Partizanu. Da. Vidočić je viši, Vlada Vidočić. Da. Vlada igrao u Partizanu. E sad, zašto sve ovo pričamo Topiću? Zato što postoji jedna stvar koju mi možda ovde i previše potenciramo. Ne samo mi, nego momak se zaista izdvaja i zaista mislim da svi oni koji žele i njemu i Zvezdi najbolje možda nalaze tu neku prirodnu stvar da on igra za Zvezdu i znate koliko smo puta mi i vas pitali, koliko smo mi pričali da li bi trebalo ove sezone da je ostavili, da će naredne doći ili sve. E, sad dolazimo do momenta tog poređenja sa Jokićem. Dakle, Topić je definitivno interesantan Amerikancima i on će biti na narodnom draftu i daj Bože samo da ga zaobiđu povrede i nadamo se njegovoj dobroj NBA karijeri. Međutim, čovek koji je odlučivao o sudbini Jokića odlučuje i o sudbini Topića. A isti taj čovek je izgovorio za Jokića, za njega je bilo bolje da se ne meša u to rivalstvo Zvezde i Partizana zato što danas ne bi bio ovakav. Da li za jedan ovakav talenat možemo da očekujemo da će biti isti scenarij? Zato što znamo ko se pita. Ali tako, ne pita se Nikola. Da se slažemo? Slažem se, ne pita se. Dakle, i pritom, ja stvarno mislim da on sada ne bi doprinuo Zvezdi. Mnogo bi značilo njemu da je na trenizima. Tako je. Mnogo bi značilo njemu, ali da sada očekuješ njega 15 minuta i 4 asistencije. Rekao sam da Zvezda ima licencu, apsolutno bi morao da bude u ekipi. Ali i sve za se njega, Kuzma, šta bi ti poželao njemu? Jel da ulazi ovo što ipak je, koliko god mi voleli sve ovo što radimo i sve ovo, ipak je jedno ozbiljno blato. Da jednog tako mladog, neiskrenog momka guraš u to sa ozbiljnom ulogom ili ne da ode tamo. Ne sa ozbiljnom ulogom. De tamo dode?
da ode u NBA ligu već sada na leto, on 19 godina, s 19 godina sada na narodnom draftu, već je projektovan kao neki od prvih pikova, on će verovatno kao Jokić odmah da, da ide tam. Vrlo moguće, ali možda ga čeka neko nešto što ne može da ostvari. A znaš šta ga čeka? Čeka ga taj ugovor za, Jokić je bio 41. pik, ti kao jedan od loteri pikova, ti odmah dobiješ ugovor na, na 4 godine koji se zna koliki je. I ti automatski, evo sad koliko sam gledao u klinici, ti automatski dobiješ neki 10 miliona. Sve i to stoji. Ali i kada se tamo sa njima? On sa njima možda se nosi brzinom. Meni Topić uopšte ne deluje kao dečko koji o tome razmišlja, on razmišlja da igra. I da mu ponudiš pare, sve pare sveta. A može on u NBA ligi da igra, može on da se kali. Pa ne verujem da mu je to ideja da bude u NBA. A misliš da bi dobio veću šansu ovde u Zvezdi? Ili bi dobio možda veću šansu tamo gde više odgovara njemu? Meni je njegova odbrana, i to mi se čini, jel ti imaš neki, jel, kako ti se čini njegova odbrana? Nisam impresioniran. O tome priča. Ali, ok, ali on dobro, jako dobro koristi glavu i on se već postavlja, već zna kako da izbegne blok. Sve jest, on to radi. Ali videli smo protiv Portorika. Protiv portorikanskih playmakera. I sad treba da ubaciš sa 19 godina u, u tu brzinu. Ne, nego bi bolje da se kali tamo sa njima gde mu je mesto u jednom trenutku, nego da ga staviš ovde gde će svaki njegov potez loši defanzivni biti pod lupom i odmah će da krenu priče, evo ovo vidi on. Hoću da kažem da za njega možda zaista jeste najbolje i najopuštenije za njegov stil igre i sve, da se ne upliće sada u sve ovo gde se mnogo očekuje, kao što se od svih mnogo očekuje, gde nema strpljenja, Kuzma, mi nismo imali strpljenja, mi nizak nema strpljenja. Meni je najlepši odlazak u svemu, u zadovoljstvu, u svemu je Bogdan Bogdanović. Apsolutno. To mi je najlepši. Ne, slažem se. To ostvario je to, se, kako... pokazao ovde, evo sad na svetskom, evo ovde, evo onda i kaže, ja brijam karijeru gde sam sve radio, tako? Tako je, ali on je jedan, znaš koliko. Pa dobro, slažem se. Imaš primer Jokića. Slažem se. Najbolji, za mene je jedan najbolji košarkaš svih vremena. Sve stoji, ali Jokić, Jokić je dominantni centar. Dominantni centar sa mozgom playmakera. Koliko god ne dominira skokom, dominira fizički. Možemo mi pričamo šta god ćemo, da li on ima mišići ili nema. On je bre težak 300 kila kad krene u ono ranganje i Topić nije dominantan ni u čemu. Apsolutno nema ni jedan element u kojem može da bude dominantan u odnosu na bilo kog crnog igrača. Nema ni jedan. Može misliš? Da, pa ne, koji? I pa, da bude skočni, ne može. On može sa njima da se nosi brzinom. Može da se nosi, ne kažem da je brzi. Ali ta njegova lucidnost može da dođe ozbiljno do izražaja upravo protiv njih. Gde rade neke stvari mehanički. Posebno ako on ode u NBA ligu sada, posle jedne, da kažem, sezone gruvanja sa seniorima, dok ovi sa koleđa što dolaze, tamo se rokuju sve. Tu ne mislim bih, da njegova prednost, ono čemu pa stalo pričamo. Ne bih ovde baš gruvanje sa seniorima podveo pod, pod deo ligi je gruvanje sa seniorima. Ovo ostalo nije neko naročito gruvanje. Ali je sve jedno konkurentnije i jače nego koleđ nivo. U smislu gde su tamo vršnjaci. On je danas igrao protiv ovog Pavličevića koji ima 30 kusur godina. On je danas igrao protiv Drobnjaka koji je već pozicioniran play. On je danas, mislim, tu je taj Dokins koji nije na istoj poziciji, govorimo o jednom ozbiljnom koleđu igraču i ozbiljno se. Dakle, osim Bogavca na bekovskim pozicijama tamo nema, da kažem, klinak. Ovo je Mirković mi se dopada, ajde, po njemu ćemo pričati naknadno. Ali ipak, evo, kada kažeš sada Zvezda i Partizan, to je, nemaš ti mladog igrača, neće protiv Drezgića igrati kada igra sa Megom protiv Zvezde i Partizana. Protiv Cibone igrao. Zato kažem, biće ekipa protiv kojih ima stvarno šta da oseti, nauči i sve to, ali nisu sve ekipe ABA lige. Jeste kvalitetnije takmičenje od nekog prošlogodišnjeg gde je dominirao u KLS-u. Ali mislim da bi, ne znam, mislim, ja prosto ne vidim razlog da mora da se zaleti, a mislim da bi mu bilo dobro da iskusi ovo, jer zaista ima nešto posebno, bar za mene, u toj evropskoj košarci, u toj Euroligi. A mislim da ovo drugo, pre ili kasnije, koliko su sad vrata otvorena, u prošlosti nije bilo pre ili kasnije. Imao si ponudu i to si prihvatao i ako si prihvatio, prihvatio si. Nećeš je ponovo dobiti. Mislim da dolazi vreme kada će sve više evropskih igrača ići tamo, možda i manje kvalitetnijih, jer prosto proizvodnja američkih igrača stoji. Stoji, jer mislim da su, moje mišljenje, naravno ne mogu da znam iznutra situaciju, ali ipak ti koleđi imaju jednu konzervativnost. Imaju neke trenere od po 30-40 godina tamo i oni cepaju tu da, old school varijantu. Imaju svoju, ono, ko u balonu nekom. I sad su oni, na primjer, od 90. skočili ovoliko u nekoj različitosti, a NBA je od 90. otišla ovde.
I oni više ne stižu kao gotov proizvod, nego stižu kao šta sad radimo s ovim. Paradoks. Ima i do toga da su počeli da stižu internacionalni igrači tako koji su promenili. Koji su promenili. Dakle, nije više ono kao tako mi smo naši i sad kolo idemo ovde ili preskočimo kolo. I kažem ti, Colorado na kojem smo gostovali, koliko ćete, rekao, imati ove godine od igrača koji izlaze s koleđa? Kaže, nijedno. Nijedno. Jel mi ste rekao da ne postoji problem u tome? Pa kaže, ne. Pa imaju uslove kakve niko nema. Ovo je neverovatno kakvi su uslovi na Coloradu, verovatno na svim ostalim koleđima. Što bi se on borio za nešto? Tako da, bit će sve više otvorenih vrata za evropske igrače. Mislim da Topić ne mora da juri. Nadam se da će ostati u Evropi. Volio bih da ga gledam ovde pre nego tamo, da ono i ne gledam. I sigurno će se snaći, ili ne mogu kažem sigurno, ali volio bih da se snađe, međutim i tu će trebati neki period adaptacije i vidjet ćemo kako će stvari da se odvijaju. Ali ja bih voleo da, ne bih voleo da, ja ne bih voleo da sam čovek koji je bio u NBA 10-12 godina i bio sam između 6. i 30. mesta konstantno. Ja bih rekao, jebote, zaradio sam šta hoćeš, ali bre, ništa nisam osvojio. Nisam bre, nigde pobedio u finalu. Jel. Ima to svoje draže. Kako ne? Ali ja često u posljednje vreme mi onako ta statistika neka generalna, ne ova na mečevima, i neka tradicija, neka praksa. Jel znamo neko ime koje je iz Mege došlo u Zvezdu i Partizan? Pre nego što je bilo negde, pa onda nije prošlo, pa se vratilo. Jel imamo nekog igrača za evo četvrt veka postojanja Mege da je iz Mege prešao u Zvezdu i Partizan? Jednog. Ja se ne sjećam. Samo kažem da to nije prirodan put za igrače Mege. Dobro. Ja gledam ove klince. Dobro, ali imamo mnogo igrača koji nisu dostigli ni Partizan ni Zvezdu. Mnogo, mnogo više nego i koji nisu dostigli. Mnogo više nego i koji su prešišali. Jeste, da, ali... Oni čak nisu došli ni do tog nivoa. Nisu bili dovoljno dobri. Tako da imaš neke igrače koji proizvode neke druge igrače. Takav je sistem. Ko se slaže ili se ne slaže. Ili tako. Dakle, neki igrači igraju celu svoju karijeru ili pola karijere tu da bi ti bio bolji. Kažu Dangubić. I ti izletiš i to, pa, to je jedan. Nemojte Bobi, Bobi je hemofarm bio, rekli, nije Bobi primjer, govorimo o dece Mega. Tako je. Ima svoje klince koji su, zna se zašto su projektovani. Ali evo i sad druga stvar. Dakle, imaš starijeg sina koji je sličnih godina. Ajde da kažemo da je to u toj situaciji. Šta bi mu ti stvarno poželao? Dakle, šta bi sada, ne šta bi njega savjetovao, nego šta bi ti njemu poželao? Da oseti zaista ovo što kažeš malo i te navijače i finale, ili da ode tamo gde je... Ja bih želeo da oseti ovo. Ovo što je kod nas ratno stanje. Želeo bih da oseti malo Evropu, da vidi kako se u Evropi to radi. Volio bih da oseti ipak jednu košarku koja i dalje ima takmičarski karakter. Ovo mi nema. Sve zavisi od toga šta čovjek želi. Kažem ti, pojavio se, ja nikad nisam čuo za izjavu onog što je prošle godine rekao, pa nisam ni zapamtio ime, dajte mi najveći ugovor, pustite me bre, dobrih ekipa. Ti znaš vjerojatno kako se zove. Ali nije ni bitan. Meni je potpuno nebitan. On za mene, ja ga nikad ne bi doveo. On je vjerojatno tamo neka faca i neko ime i sve to u redu. Ali mi pričamo o košarci, kao takvo, i pričamo o... Bilo takvih više izjava, ti su vatio za jednog, ali bilo često oni koji kaže meni je šta ti prijete, prijetno mi je maks. Jesu osvojili nešto? Pa nisu nikada. Pa postoje, pa ne postoje. Da, pričali smo često tim drugim ugovorima. Ugovor koji dobiješ kao drugi, ti ugovor koji ti rešao se i prvi ti je, tako, da kažem, siguran. A njima je to, ja sam danas razmišljao, imat ću neku akciju sledeće nedelje i razmišljam, treba nešto da pričam. I razmišljao sam... Pa sad možda nam kažeš šta. A tebi ću reći šta ima sad to da pričam. Ne, insistiram zbog ovih ovde 138 gledalaca, mnogo smo slabili od gledanja u live-u, ali evo, pošto nas je malo... 138. Šalim se. Ne, sad neću ništa ne pričam. Šta ste joj kažem? Da. Imaćeš akciju. Počeo sam da pričam sam sebi šta bi rekao tu na nekom skupu i ide mi onako misao, ja sam to zaista volao. I onda znam da sam mnogo puta, zaista mnogo puta čuo američke igrače koji imaju onaj govor koji je standardan. Dobiješ knjižicu pa malo naučiš kako da pričaš. I on kaže, I enjoyed all my life i tako. Ali on je za enjoyed dobio nenormalan novac. A ja sam sabrao da od svojih 15 profesionalnih sezona samo sam u 5 uspeo da naplatim ceo ugovor. Znači, mi smo ovde više enjoyed kao debili, jer smo to voleli, nego zato što smo, da smo računali ko je koliko para dobio. Pa pola moje generacije je prestalo da igra posle godinu dana. Nego smo uvek verovali da postoji to nešto. I uvek nam je cilj bio samo da igramo. To se izgubilo. Ne kažem ja da ćemo da mi napravimo sad neku decu koja će to da veruje i niti treba. Ali tamo ti je ugovor
zagarantovan i kad se ubaciš u taj mod, nema više te gladi. Ja bih voleo da Bogdan Bogdanović ima istu glad za titulom NBA kao što ima u Partizanu. Strašno bih voleo. Ali prosto ne možeš, ne možeš, nisi ti sad jedinka tamo, pa se ti sad ložiš. Niti ono tvoje, niti je sistem tako. Tako, niti je sistem tako. I sad ti treba zavisiti od nečega, da li ćeš ikada upasti u neku ekipu koja će se boriti za to. To ne zavisi od tebe. Može da zavisi. Ako baš neki trener kaže ti si taj, opet ne zavisi od tebe, zavisi od tog trenera. Znači, ne možeš čak ni svojim igrama da se nametneš i kažeš da, ja sam nezamenjiv. Malo je nezamenjivih da. U NBA. Ali vidi kako razmišljam i to je nešto o čemu sam i čak i raspravljao ovih dana. Ako Topić ode direktno u NBA, direktno u NBA, onda postoje dve opcije, je li tako? Prva i druga. U obe je naplatio. Dakle, dobro. Prva opcija je da ode tamo i da ih razvali i da pronađe svoje mesto i da bude tamo neko i nešto i da nađe svoje mesto pod suncima. Se slažemo. Kao što je to uradio Jokić. Jokić jeste jedan u milijardu, ali imamo dosta tih primera igrača koji su otišli tamo i jednostavno i dalje su tamo. Pa baš iz te Mege. Dakle, znate koliko je Mega dala igrača. Tako, to je jedna opcija. Ode Topić, ode rano, već se pozicionira. O. A postoji druga opcija. Je li tako? Da ode, da ostane tamo nekoliko sezona i da se onda vrati. I ne da već, okusi ne, sve tek, to. Ne, tek onda nema. Nikad se neće privići kao ovako. Biće Šabaz. Igraće svoju igru, navikao je. Ali zar nije miran u smislu uzeo sam lovu, tako sam miran. Sam više ne interesuje da li kasnije plata nekom ili se. A pritom sam se tamo sa njima ipak iskalio. On je sa njima trenirao. Igrao sa najboljima na svetu. Činiti se da su to najbolji na svetu. Vidi, i dolazi opet, sad i kaže, idem opet dalje. Opet polazim od toga da ako Iole ima nešto do vaspitanja, posljednja stvar koja je Milenka zanimala je novac. To je moj doživljaj Milenka Topić. Ne mislim, izvini, konkretno samo na novac. Sada on dobije tamo neki milion i sada on sedi sa tim čekom i gleda se. Pa ne, kažeš miranje. Govorim samo o sigurnosti. Ja mislim da je on siguran danas u Evropi da neko kaže nećemo da jurimo Amerikance, hoćemo Topića. A Olimpija iz Milana nudi 2 miliona. Za 3 godine. Mišta ne možeš postigne taj ugovor. Možda i može. Možda i može. Ja se bojim da pojedini igrači ovde ne mogu da dosegnu. Ali znaš što kažem, u Zvezdi i Partizanu ne može sigurno. Dobro, nema veze, okej. Pa onda se gubi taj moment da ti osjetiš to. Ne može, ne može. Još ako potpišeš, ne može jer je naš stav. Pa ćemo te platiti. Ne može jer je naš stav takav. Tako je. Mi ćemo sutra platimo Topića nekog imaginarnog tamnoputog 2 miliona, jer jebote, znaš što su nam rekli tamo. Sigurno Nikoli Topiću niko neće dati tako, desetinu od onoga što zaslužuje. Okej, okay, ali vidi, tako, vidi probili su mnogi naši igrači, i Nedović i Kalinić, i mnogi su probili tu barijeru, pa su u inostranstvu igrali za veliki novac. Ako ćemo mi da se odreknemo toga i nećemo da ga platimo, možemo, to je naše pravo, igraće negde u Evropi. Dakle, ali ti zaista smatraš, i to je ono što se u stvari podudara što si pričao, da zaista u tog momka treba uložiti. Ja tako, da ne bude jedna sezona, sad ajde ti budi nama da iskoristiš malo pre nego što odeš, nego daj, ako treba, parira je ono što si ti rekao, na poziciji pleja, Topić, ovaj, onaj, imamo toliko para, Topiću dajemo to. Tako je, da, tako bi ja. Tako bi ja i rekao, ej, to je naš projekat. I onda bi rekao, ali ja koliko sam razumeo, Topić ima sezonu u Megi, onda ima 3 godine ugovor sa Zvezdom. Posle prve godine može da ode. To je već, kako bih ti rekao, ajde još jedno, znači ima ovu ima godinu Megi. U Megi. Dobro. Kako sam ja razumeo, ne mogu da tvrdim, ali tako sam razumeo. I onda ima godinu u kojoj je obavezan da igra za Zvezdu. Ima 3 godine, ali ovu jednu je obavezan. Posle druge, to jest prve u Zvezdi, može da, ne znam, verovatno NBA. Ajde, znaš zašto ima tu jednu, a ne tri? Zato što je to bilo, ajde daćemo ti ovaj, što se zove u NBA, u minimalac. Ne, zašto govorim? Ne daj Bože, pu, da njega, na njega ta sezona loše utiče. Ili da se, ne daj Bože, povredi. Znaš kako te Amerikanac pa, onda gleda? Znam, ne daj Bože, mislim, ako krenemo od ne daj Bože, ne bi izašli iz kuće. Ali ajde, znaš, ne razmišljamo tako. Razmišljam sportski motivi. Razmišljam šta donosi jedno, šta donosi drugo. Sigurno da taj glamur i to sve što se dešava. Ali evo tvrdim da Smajlagić nije toliko mlad otišao da bi možda imao bolju poziciju. Možda bi bolje bio kotiran sada ovde. Ali misliš da mu trenutna pozicija nije dobra. On je čovjek reprezentativac, bio bi reprezentativac, nije poređen. Nije se zadržao NBA. Samo nije, na tome da, govorim. On je otišao baš prema, on je otišao još mlađe. Ok, zato i kažem. Možda je bio zgodniji moment. Zato kažem, nije, nema tu pravila. Smajl je bio u sistemu reprezentacije. Jeste, koliko on je odradio? On je odradio 16. Da, ali on je imao, ajde kažem, uslovno rečeno problem. Ispred sebe imao Pecarskog i da, Petruševa, koji su stvarno dominirali. Ali je bio od starta na radaru, od 16. Od starta, tako je.
Tako i svi treneri koji su ga vodili rekli su da je apsolutno jedan najinteligentniji košarkaš. Uvek je ta pognuta glava i uvek gleda onako ispod i da, sve vidi. Fizički stvarno da. A bio je smešan, stvarno je bio smešan i uvek je bio nasmejan i dobio nadimak smajli i ne samo zbog prezimena, nego čovjek se uvek smeje. I sve, sve, sve i odjednom bam ode tamo i sad ne možeš da povežeš, ipak ne možeš da povežeš te, tog trenutka fizičke predispozicije sa nekom NBA ligu. I ne mogu ja kažem da je on izgubio vreme, daleko od toga, mislim, on se kalio tamo, stasao i došao do čega je došao, ali hoću kažem, zamisli da on utripuje da mu je to poraz, pa on potone ode. Znaš koliko igrača je tako potonulo što nije uspelo u nekom snu koji možda nije bio real. Tako da, ima vremena, vidjet ćemo kako će sve to odvijati, tako, vidjet ćemo koji su potezi. Pod utiskom sam zato što sam gledao, da, kažem, okay. I zaista, evo, kada već govorimo o Topiću, on je danas... imao 20 poena, 9 od 13 za 2, sve to uglavnom bilo iz prodora. Malo, kako ti se čini Kuzma njegov šut? Govorimo o tehnici, šuti se, ali tu ima nekog mesta za napred. Nije sjajno, da, ali ima, apsolutno. I ja bih volao da on nađe kakvu god hoće mehaniku, samo da pogađa. Ne u nekim preteranim brojima, samo da bude... Specifična mehanika. Jest. Gde je to nasledio, to, znaš, naravno, mislim, nema čak ni neko da ga je učio ili ne učio. Kako si dohvati loptu i šutno i tako ti prija... Dobri, Milenko imao čudnu mehaniku, smislu podignu. Jako čudan, i on je zglobova šutirao. Jako čudan sam i mora cupne. Ako ne cupne, doviđenje. Tup. Da, e sad, druga stvar o kojoj hoću da razgovaram što se tiče Mege, mislim da je ovo najtalentovaniji tim ikada. Dakle, eventualno može da bude onaj Partizanov koji je osvojio titulu šampiona 92. kada govorimo o igračima koji su tada zaista bili mladi, koji su posle toga zaista napravili karijere, ali ljudi, vi kad pogledate ove momke, danas nije igrao Plavšić, nije igrao ni ovaj drugi centar, dakle, govorimo o momcima koji su svi tinejdžeri. Dakle, ja zaista nisam video toliko dragulja nikada na terenu da igri ozbiljnu košarku, jer ipak je Mega nešto u ABA ligi, ipak je Mega pobedila Partizan, dakle, ne govorimo sada o nekom timu koji je tu negde bori se za play-off, pa kao ako prođe. Dakle, dobri su Partizan, mogu dobiju svakog. E sad, znaš šta je, nažalost, kada vidiš ove momke, pritom tu ima mnogo različitih nacionalnosti, dakle, imaš ovo malog Turčina, imaš Jelu koji je Hrvat, imaš malog Malaveca iz Slovačke. Koliko god bila talentovna generacija, da kažemo da ispada iz nekog tog šablona, činjenica, ali statistički gledano, kada pogledamo prošlost i pogledamo sve te generacije, svih talentovnih timova, pa nek uzmo samo Megu, ovako to izgleda. 1 do 2 igrača, maksimum 2 igrača u NBA ligi. 1 do 2 igrača maks u Euroligi, znači govorimo najbolje. I 1 do 2 igrača još negde. Ovo ostalo, ili povrede, ili jednostavno ne prođu. Dakle, greota je kada vidiš ovoliko 12 momaka, evo mali ovaj Bogoljub Marković igra. Dakle, kada znaš da od njih pola verovatno neće biti nešto. Nećemo možda znati gde su. Sam znaš koliko je bilo tih igrača, bolje znaš od mene. Evo, kada pogledaš te stalno pominješ tu generaciju iz Linjana. Ko je tu prošao? Prošlo ih je koliko? Pa iz Linjana dosta. Iz Linjana je dosta, da prošlo ih je 6 ili 7. Ali 96-o nema niko. Tako je. Niko više ne igra košarku. Jedini ko igra je Mali Đoković. A da je bio u reprezentaciji. Sigurno se neko provukao 96-o koji nije bio na radaru. 97-o samo Vanja i Peno. I to Peno sad u Marusiju nas da li je povređen, vidim da ga nema. 98-o ti je Boris Simanić, Radanov. I? Kako se zove mali? Pa ovde ipak više generacije ima ih od 2004, 5, 6. Tanasković je 96. I samo ima, ja mislim 96. I mislim da imali 97. On imao pehoje neviđene povrede. Ko igra Euroligu? A ova znači ova generacija 2002? 2002? 2000 to, Smajli i Petrušev i ostalo. Tu Smajli, Petrušev, dalje? To niko na spoljnoj liniji. Bio je jedan vrlo interesantan dečko, mali Paunović, koji je obećao igru u Zvezdi. Sve je bilo to talentovano, ali da. On je ostao undersized. Kao mali ovaj Jovanović iz Partizana. Bilo je playmaker, ne mogu osetim imena. Ali trener koji je isfrustriran u jednom momentu kaže, pa ti shvataš da nema ko da bude na tvom mestu, zato si ovdje. A ovaj, da pričam o tome. Da. Tragedija. Da. Tragedija. Evo, vidite recimo da već karijera Đurišića zbog tih povreda nije išla u tom pravcu u kojem je trebalo. Dakle, on je trebalo da bude na prošlom draftu, tu negde između 20. i 30. pozicije, pa nije ovaj, uopšte izašao na draft. Ali, recimo, hoću da pozdravim ovaj mali Popović iz Zvezde. Znaš onog malog sa ko osam, kako da ne? Znaš da ima sad novu frizuricu, da je sad ovo. Ili ima i tetovaže, ili on ima to tetovaže silne neke? Ima, da, on. Šta je? Uvodilo. Nisi... Ovaj, ne, bio je kod devojčica tamo pre par godina. Znaš kako je interesantno, ovo su mi, koliko razumem, prvi ABA ligaški minuti.
zato što nema Plavšića, nema centara. Ima povredu, imao je, da. Jest. I znaš kako je interesantno iskriće, znaš kako je emocija ima, to volim da vidim, znači on kad je napravio faul, drži se za glavu, da ti kažem, on je inače svim trenerima uvijek bio u tih 12. Iako nije imao ni jedan kvalitet vidljiv golim okom. Znači, nije bio najbrži, nije bio najprecizniji, nije bio ništa. Šut, definitivno nije. Ali on takav kliker imao, tako razmišlja. I onda on dođe u Zvezdu i Zvezda ga uzme i potpiše i on se povredi. Ma mislim, sve je bilo naopak. Ali 205 cm, onako se kreće. Onakva građa, baš pritom takvih u Megi imaš već nekoliko. Dakle, on se uklapa, ne odstupa od toga. Ali ljudi, ovaj mali Jela, kakva je tome koća, zaista ne znam šta da mislim, zato što je previše možda mekan za neke jače akcije. Oj mali Malovec isto. Oj Tučin će da bude sila. Ali nema generalno nikad to sila, to smo viđali. Ali vidiš daj Bože bude sila. Ja bih volao bude sila. Vidiš mu šut i vidiš mu kliker. Šta mu još treba? Vidiš mu osjećaj. Ma bilo bre, bio je onaj kako se zove onaj crni igrač bre, što je bio de, na poziciji 2 u Megi bre. Pa ima neke probleme, pravi uvek neka sranja. Kako se zove? Lovavu ili nešto. Lovavu Kebero, što igra, on ima 6 sezona u NBA ligi. Sad igra za Asvel. Timothy Lovavu. Da. Ne, onda nije on. Ne, iz Nemačke je došao. Nemački reprezentativac. Ma bre, činili čuda bre da ga osposobe bre. Da. Samo ne mogu setim kako se preziva. Vrlo interesantan igrač. Ne mogu setim ja. Znači. Kasalon. Nije Kasalon, evo ovde sam. Mokoka, nije Mokoka. Nije. Mokoka je u Klužu. Ma Kasalon onda jeste. Je li Nemac? Pa mislim da je on Francus. A jeste, mogući da je Kasalon. Pa dobro, i on je... Jeste Kasalon, mogući da jeste Kasalon. Stalno je bio neki... Kažu da je Misidi, ali nije Misidi. Mušidi, jeste. Eto, isto je bio projekat za... Pogledaš ga i kažeš, čekaj, ovo nema dalje. Ali nešto flipnulo. Nešto nije išlo kako treba. Ali mi je razumljivije to kod nekoga ko dođe iz Nemačke ili odakle, posle Mušidi iz Nemačke. Ko zna šta je taj prošao i došao do Umegu? Ako je lepo vaspitan dečko ovim našim muslima košarkaškim... Otkud znamo šta je Tučin prolazio? Šta? Otkud znamo šta je Tučin prolazio? Ko je Ilja Sol? Pa jeste, mislim, pojde sad ko je šta prolazio. Otkud znam, ne idem toliko daleko kao. Pravo si, da, potpuno te podržam, da, ali mi se čini da Ilja Solu nekako prolazio manje nego Mušidi, ma da se Mušidi... Ide ćemo, mislim, hoću samo kažem, nema to kao, znaš, i Borišu smo gledali i rekli, nema bolje od ovoga. Tako je. I bilo je takvih igrača, tako da... Je li ima neke informacije kako je Boriša, šta je Boriša, se zna? Ništa dobro je, on je gostovao, koliko sam ja video, da je gostovao u studiju u Zvezdinom pre nedelju dve, da je dobro, da ono, kontroliše sve što može da kontroliše, dobro je u smislu da negde u februaru, martu bi mogao da počne s treninzima, tad prolazi taj neki period, verujem da će ga pregledati najbolji doktori i stvarno se iskreno nadam da neće biti nikakvih problema i da će on nastaviti da se bavi košarkom. David Mirković je dečko me oduševio. David Mirković, dakle, mnogo mi je drago što ovako lepo delo je dečko sa 17 godina. On će 18 napuniti tek početkom sledećeg godina, dakle, uskoro postaje punoletan. Onako, da kažem, klinački taj šmek, a da te ne povuče, to je mnogo dobro. I da pogodi šut kad treba... Marković? Mirković. Ne znam ništa za Mirković, pa prenosili smo ga bre na sport klub igru za 18 godina. A gde igra? U studijenskom centru. A, u studijenskom centru. U studijenskom centru, da. Sada kada vidim recimo ovog Tomu Ivišića, onda se setim Burazera i baš sam pratio šta se dešava na Kentakiju, znate da je bilo neki problema, koliko vidim nije u ekipi, vjerojatno je redshirted, što se kaže ono prva godina, kao nije to dobar put, to recimo nije dobar put, ali znaš zašto? Zato što dolaziš ti u najbolji program college, gde nećeš biti u prvom planu nikako. Dakle, ja ne ali znam. Ali šta, ok, kaži mi sad, prošle godine, ko je izletao iz tog programa? To 100% znaš. Kentucky, koliko hoćeš, imaš ih. Daj mi nekoga bre NBA zvezdu, nemoj mi daš sad. Anthony Edwards je Georgia Tech, ali sa Kentucky ih ima 20. Daj ga, moram mi daš sad jednog koji je... Pa šta ti znači? Koji je najbolji. Za koga ti misliš da je najbolji koji je dostigao nivo toga što je na Kentucky? A ja ću ti nađem nekog Bajusa, Mondeli Frersa, koji... DeMarcus Cousins. koji se ušunjao. Igor Kokoško, kaže, dolaze nam deca na završavaju fakultet, dolaze na trening. I dolazi i kaže, ej, stiže jedan momak sa Duke-a. I kaže, mi svi, kaže, hvala Bogu, napokon neki škola, drvo, ej, ne znaš da li je došao ili pošao. Znaš ko je bio najbolji te godine kad je on nešto to testirao? Mali ovaj, kako je zove, što je bio u Partizanu? McCaleb. Igrao neku treću ili drugu diviziju. Bo McCaleb. Pa da. Kaže, on se pokazao neviđeni.
Ej bre, to ima bre negde i sreća i nesreća i para i nemanje para i ovo i ono, nije to baš tako transparentno. Ali to ti govorim, opet se vraćam na to, zato što je svima potrebna neka sigurnost. Ti na koleđu dobijaš sigurnost u vidu obrazovanja, ali za momke koji nisu odande, ti imaš, sigurno sam da je to pravilo isto kao kad sam ja bio, ti kada završiš koleđ u Americi, ti imaš pravo na još jednu godinu sa tom student vizom da radiš. I posle toga moraš tutanj kući. Znači, kažem ti, to nije ta sigurnost. Jer ti ma, ne smiješ da dobiješ jedan dolar, ne smiješ da dobiješ. E, više nema, sad se plaća, sad to košta sve. Šta košta? Šipak, sad se plaća to sve. Šta, kolač? Mm-hmm. Šta se plaća? Dobio igrač? Uhu. A nema toga ništa. Ima, brale. E, ima. Počnemo pričati. Bilo i kada je kod nas ma, je ne, bilo. Ne, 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 ozbiljan novac, sad se plaća. Legalno. Legalno. Mm. Kod nas je bilo, na šta je kod nas bilo? Kod nas, ko te pogleda, samo slušaj, kod nas bilo, znači, Christmas break. I svi idu kući. Sem tebe. Naravno. Deđu, na 7 dana se radimo. Tebi nije Christmas, tebi okay. Je Christmas za 14 dana. E, dolaziš kod trenera i on, pošto ne radi va menze, ne radi kafeterija, on ti daje lovu. Puštali za 14 dana da odeš sam. Puštali su, ali sam ja hteo da idem. I šta se dešava? Digide iz tog fonda da bi Luka mogao da jede dok je sam na kampusu, da bi mogao da jede sa strane. Dobro. Ne da sam mogao da jede. Nego si se razbio. Nego si mogu da ješ šta ćeš. Tako je recimo, ali to je recimo rupa u zakonu. Digede, a? Digede, boja. Se to zove tako? Tako se baš zove. Ali pa i sad druga stvar. E, znaš ti da su ovi moji ortaci sa koleđa, da si ti sve u Americi tada, verovatno može i sada, imaš 3 meseca rok da možeš da ga vratiš. Koga? Šta god. Televizor, bombonjeru. Su vraćali, a? Ajvar, 89. dan. Ja ušao s njim, kažu, ajde idemo. Znači, dolazim ja sa tepisima, vraćam u Walmart. Dakle, tepisi pod ruke i vraćaju full cenu. I sad ja to od ovih mojih... A objašnjenje je? Moraš da daš objašnjenje. Ali samo moraš da daš objašnjenje da bi oni mogli da upišu tamo. Dakle, ima kao šta? Gde ti možeš da radiš što hoćeš. I sad su ovi naravno moji sprdaju i ja naravno tamo, kako sam krenem ja da se sprdam, kažem ja, pita kao šta je sa tepisima, rekao, izlaze duhovi odatle i plaše me. I ona piše. A ovi moji, pazi, na šta raz su radili ovi moji crnici. Dakle, ti možeš apsolutno sve da vratiš i dobiješ potpuni refund. I, znači, mi idemo, sad ulazimo u Walmart i ovaj uzima mleko, kupujemo mleko i sada on, stojimo u redu, ovom da platimo i on pije mleko. I refundira ga pred početak. Ne, stavi, plati i staje u ovaj red za refundiranje. I vrati u liku, kaže, po ovom je pokvarno se. 2.99 nastav. Si probao to kod nas ovim, yes, u Lindi? Da. Pucali 3 puta za mnom. Da. Dobro. E, toliko o ovom revijalnom delu koji je trajao sat vremena. A sad malo košarke. Da, pošto je ovo sada bilo čulesti. Ovo izlaze duhovi iz tepiha u ovom periodu. Dakle, pobjeda studentskog centra protiv Mege. Kuzma u Splitu pobedio Krku 78-74, da smo još prošli u petak. Da. I Gokeja Monor 84-64 očekivano. Borac Budućnost 67-86 i se iznadio što je bilo toliko ubedljivo. Pa nije bilo ubedljivo do određenog momenta. Ne, na kraju jeste, ne, na kraju. Ipak je to drugo poluvreme donelo nešto očekivano u prvo, međutim, ne mogu da kažem, izgledali su poprilično dobro u drugom poluvremenu, a Borac ne baš tako sjajno. I dolazimo do meča FMP Partizan 61-105. Dakle, kada pogledate meč koji je Mega dobila protiv Partizana i koji je Mega odigla danas bez Uroša Plavšića, koji je starter. Ja meni stvarno nije jasno kako su dobili Partizan. Da. Ali Kuzma, nije to bilo pred 3 meseca. Nije to bilo kao sad smo mi u februaru, pa to bilo u septembru. Prva utakmica, pa sad se desi. Relativno skoro. Dakle, si gledao FMP Partizan? Vidio sam samo delove. I? Tako je moguće da ode na 60 razlika. To je baš bila dominacija potpuna. Jeste. Nešto se skupilo i želili su da se otresu svega lošeg što se dešavalo u potiljnjih, pa sigurno 6-7 utakmica. Dakle, one nesjajnih prvih 30 minuta. I uspeli su u tome. Mislim da je bio još i neki dodatni motiv, nešto oko ulazaka Partizanovih navijača, nemam pojma šta se dešavalo. U svakom slučaju, zaista nisam očekivao toliko ubedljivu pobedu, ne sumnjujući da će Partizan pobediti, ali prosto fizički pristup i tela koje imaju igrači FMP-a, pa smo prokomentarisali da će fizički biti napornu utakmicu. Međutim, zaista su sve to iščitali, pročitali, mnogo puta poentirali sami, sve je funkcionisalo, svi su se naigrali, pojedini igrači potpuno odmarali, dakle, apsolutno nešto što je Partizanu trebalo pred ovu duplu nedelju.
Da, jako bitno je što se dobilo, jako bitno što se tako dobilo, da nema nikakve te nervoze, da nema nikakvog sada problema, pa da to nešto ostavlja da, bilo kakve posljedice, bilo šta. Nego jednostavno ovo je bilo možda i najbolja partija Partizana ove sezone, svi su igrali, s tim što je Ledej odigrao 2 minuta, ali znamo nešto, je se on nešto povredio, stigla je neka informacija da je odigrao malo, ali da... Ne, za informacija je za ovoga da ne igra. Kaminski? Da. To sam vidio. Pa što? Ne, samo sam vidio da ne igra. Pa dobro, ali on je već vukao nešto. On je već, pa da, pa znaš da je malo bilo pa kao ne igra. Kad je on odigrao 10 minuta, ne znam šta. Zbog toga je i dobro što su i Koprivica i ovaj Tristan proveli na parketu dosta minuta, i to poprilično uspešno, tako da vidjet ćemo kako će to izgledati protiv Armanije. Vukčević 16 poena, Vukčević i dalje bez promaše za 2. Vukčević nije promašio za 2, ja mislim od kada je došao iz Vašingtona, iz NBA lige. 2 od 5 za 3, 4 od 5 sa penala, 7 skokova, 3 asistencije i on je imao indeks 22. Kuzma, šta ćemo sa sjajnim, sa fenomenalnim Vukčevićem? Hoćemo da ga očekujemo još više sada, zato što sad je već ovo kontinuitet koji nije imao prošle godine. Prošle godine je bio Zadar, pokidao, pa onda dobio nešto malo, pa nije. Dakle, mislim da je samo dobio, mislim da je samo dobio više, da, mislim da je samo dobio više minuta i iskoristio. Tako je. On nije iskoristio to opet u onom segmentu u kojem Obradovića to najviše interesuje, ali ajde sada ne budemo sitničari, dakle. Da. Mogli mi malo da. Ne, ubaci kao 16, pa nemoj da odbraniš 4, ipak smo u plusu 12. Dakle, sigurno da će i on shvatiti da bi ovo radio, da mora da radi ovo drugo. Neka to igraču samo treba da klikne. Ja stvarno mislim da on ima fizičke predispozicije da to može da klikne, da je to stvarno pitanje neke odluke. Dakle, nije fizičkih predispozicija ili ne predispozicija, nego jednostavno, bre, čoveče, daj malo pojačaj, to izgledaće mnogo bolje. Nećeš se potrošiti tako da ne možeš šutneš u napadu. Nećeš, spreman si. Dakle, svi ti igrači koji su u drilu i kod bate su spremni. Ne može da bude nespreman. On je samo pitanje za koliko može u kontinuitetu zbog manjka minuta na utakmicama. Ali je li on odradio sada 100% što je do njega? Da bi dobio šansu za sada. Jeste, ali mora da sprovede. Dakle, ona kad da 10 poena i napravi 3 greške, izaći. Slažem se, ali... Ali nek bude jedna. Sada sa ovim zaista malo grešaka, sa zaista nekim racionalnim potezima u napadu, ako on ne igra sada ovo duplo kolo, to nije do njega. Nije. Pa o tome pričam. Dakle, sada mi očekujemo sa pravom da Tristan igra. Posebno ako Kaminski bude... Tako je, pogotovo ako nije tu i očekuješ od njega to sve što je radio i očekuješ da ne bude onih momenta kad je time out zbog njega ili je greška kod njega, jer sad sve oči su uprate u njega. A zar nije to proces? Znamo šta je sa Vramovićem, pa Vramović dan danas je time out zbog njega. Pa jeste, ali vidio, ti znaš da kad, nažalost, Anđušić izgubi loptu, sve oči su uprate u njega. Nema da neko izgubio tri. Nego kao sad što je on. Tako i za Tristana. Misliš da je isto? Ovaj dečko ima 20 godina, on ima 30. Ne da je istu težinu, nego navijač kad kaže izašao je Tristan, to je zbog toga. I on već, taj prosečan navijač zna zbog čega. Da, znaš zbog čega. A ne zato što je to stvarno on primetio grešku, nego prosto vrati film i kaže pa mora da je zbog toga. E tu da pokaže samo čvrstinu, jer to je neka želja koja njemu nedostaje. Ne treba, ljudi često brkaju. Meni su stalno govorili, nisu stalno, par trenera mi je govorilo kao, i kao kakav ti izraz lica, kao, znaš. Sad valjda, znaš, ako ja izađem ovako na teren, onda sam ja zainteresovan. Ako izađem kao Teodosić, onda nisam zainteresovan. I Davidovac, kojeg si spomenuo u prošlom. Dakle, onda nisam zainteresovan. E, tako i Tristan, ne treba on da pokaže nešto nad grimasom. On samo treba to primi na grudi, da lupi rampu, da odigra, da klepi. Ne da napravi faulić, nego da pokaže čvrstinu. Pa da neko razmisli, čekaj, bre, neću prolazim pored ovog Tristana više i koke ruke ima, bre, još me svaki put šljepi. Odvali, pa da. Drezga je odigrao 12 minuta, dao 6 poena, dao jednu trojku. Avramović je odigrao više od 20 minuta, tako da nadamo se da je sada ta povreda nosa iza njega. U smislu, naravno da će nositi masku, naravno da će Avramović, da kažem, da bude oprezan, ali da se nadamo da je mentalno sada probio još i pre toga, ako sećate, bilo problema, malo igra pa malo ne igra. Kopriva je pokidao takođe, 16 poena, sve je dao iz reketa, imao indeks 20, pored toga imao i 10 skokova, tako da double-double Koprivica je nešto što nas sve, siguran sam, raduje, zato što tom dečku, siguran sam, bar većina nas želi isključivo dobro. Kevin Panter, 16 poena, što je jako bitno, Kevin Panter je imao odlične procente šuta, da ne bude da je ono sada bilo samo
potreban sam ekipi, pa je to. Dakle, on se vraća posle povrede jako dobro. Smiley je možda odigrao nešto slabije, dakle nije pa ni mogu stigirao. Pa ne mogu sada, ne mogu sada njih 17 da odigra. Ali je Smiley imao, kažem, svoju ulogu, dakle dao je 3 poena, imao 3 skoka, 4 asistencije, nije, da kažem, toliko strašno. Jaramaz, 6 poena, 5 skokova, 1 asistencija i sa Jaramazom je Partizan imao najveći plus minus, 36. Daleko od toga da je to sad neki izlazak iz krize, daleko da je ovo mnogo drugačije od onoga što smo viđali do sada, ali činjenica, ovo mene najviše raduje, da je sa Jaretom Partizan imao najveću razliku. Dakle, ni sa jednim igračem drugim na terenu nije bilo više od 30, 30 je bilo sa Ponitkom. Ponitka je imao 9 poena, Naneli je imao 11 poena. I Kaboklo, ono što je meni takođe drago, double-double Kabokla za 17 minuta, 11 poena i ono što mene više raduje, 40 poena Kabokla, to je 10 skokova i više me raduju ti skokovi njegovi u odbrani, zato što je Partizan do momenta dok nije došao Kaboklo, sećate se, imao zaista problem da pokupi loptu na defanzivnom skoku. U ekipi FMP-a, 3 dvocifrena igrača, Živanović 12 i po 10 Watson i Besson, ali Besson sa prilično lošim procentima šuta, imao iz igre 2 od 7. I to je to što se tiče, dakle, Partizana i FMP-a. Partizan ne sme sebi da dozvoli više nikakav kiks u ABA ligi. Mnogo mi je draže da ovako se dobiju ti mečevi, nego da počne neka panika proti bilo koga, posebno nakon poraza od CDVite, Mege i od Igoke u Beogradu. Kuzme, idemo dalje sa ABA ligom, dolazimo do duela između CDVite i Zadra 73-79. Ne, Zadar pobedio, to je prosto fantastično u moru svih tih nekih stvari koje se dešavaju. Si razmišljao da se gladiš protiv CDVite? Ti tačno vidim da u CDVitu si na pikiraza. Ne, garantovano pobeđuju sledeću. Znači ja uložim tamo neke pare, nema veze, 7 dinara, a i oni pobeđuju. Da, ali ovo se samo da ja ne dobijem. Jeste. Nećemo tu ništa da mnogo komentarišemo, dakle Zadar nije neka ekipa za podcenjivanje, ali CDVita posebno sada kada su kao uhvatili neki ritam. Da, uhvatili ritam, ali sve je to, tačno vidim, evo ova Mega koja je danas proti studentskog centra izgubila ovako, CDVita koja je dobila Partizan u istim tim stožicama, sada kao naš pobedio Zadar. Isprazniš se možda, ne znam šta bi ti rekao. Ali imaš sigurno da mi kažeš nešto za pobedu Zvezdu proti Cibona, 84-56. Jesi gledao utakmicu, kako ti izgledalo to? Jesam, na moment izgledalo poprilično dobro. Šta mi se ne dopada? Ne dopada mi se kao i u meču proti Monara i još nekim utakmicama Zvezde, kad dobri pobedu u drugom poluvremenu vidim neku malodušnost. To je sada viđeno u trećoj četvrtini. Jeste sa tom specifičnom situacijom oko Napiera, ali ne možeš daš Ciboni 15 poena kao domaćin u jednoj četvrtini, šta god je. Dobro, sve to stoji, razumem šta hoćeš da kažeš, međutim, pravljene su kombinacije koje su morale da budu probane, pa onda otuda i nema veze što je toliko poena, ali apsolutno dominiranje bez Aranitovića, pa i sa njim jako teško Cibona promeni način igre. Viš kako povređen igrač može da dođe na gostovanje i da sedi na... Da, da, njega ne boli tetiva, njega boli prst i onda, kad je prst, onda može. Puteš se ekipu. I došao bi čovjek kući, bre. Jeste, jeste. Došao bi... Pa i ovaj bi došao kući, došao ovde bi... i on ima svoje delove. Tako da, jedna od bitnijih stvari da je odbrana bila dobra u određenom segmentu igre, ne toliko dobra odbrana od tri, ali ako uzmeš u obzir da Cibona sve bazira na tome, jako je teško čuvati. Oni otvaraju utakmicu sa tri trojke koje završavaju u košu. Međutim, mora malo više opreznosti. Dobra stvar što je Tobi ovom utakmicom je napravio neke potpuno neverovatne stvari. Pazi, kad smo počeli podcast... Šta je bilo drugačije nego sada? Da, bilo je drugačije nego pred podcast, 100%. Ali pazi forum, molim te. Sa onim ko je, da setim ko je poslao. Pazi sad ovo. Kaže ovako. Kaže vrlo... Če sad, to su ti prazni hodi, imate utakmice, prazni hodi u podcastu. To je sad trenutno. Da, na primjer, kaže jedna od statistika je da u ABA ligi Tobi ima 15 od 27 za 3. Ej bre. A ovdje je 3 od 17. U Euroligi? Da. A onda još luđa stvar... Zašto je dalje je trojka u Euroligi? Ne znam si to vidim. A još luđa stvar, pa i sad ovo. Mike Tobi je najkorisniji igrač Zvezde u ABA ligi. Indeks 16,3. Najbolji strelac u ABA ligi sa 13,4 poena. Najbolji skakač u ABA ligi sa 5,2. Najbolji bloker u ABA ligi sa 1 i najbolji šuter za 3 u ABA ligi 56%. Među zvezdinim igračima. Da. Ne u celoj. Ne, u zvezdinim. Ali jel imaš takav utisak? Naravno da imam.
Ti imaš? Pa li ima onu prvu utakmicu ja kad imao 9 od 9? Ja sam onda gledao sam. Jel ima protiv Evrolike? Okej, imao 9 od 9. Pa dobro, ta je prva, to je prva. Ja bi sad rekao imao je prvu i ovu poslednju. Ali je na 100% i sad ovde, samo... Ovde on je 2-1, ovde je uglavnom 2-1, 3-2. Šta me bre ljudi, Tobi bre će biti... Ne, vrlo je, vrlo je važno. Dobro je što je Tobi, čini mi se, neke loše... Ali naslov ga je poremetio, znaš, malo se isprepadao. Ali... Dobra stvar je što Tobi igra sve bolje, jedno vreme su svi kao Tobi promaši, ali loša stvar mislim da je za Zvezdu ako će na Tobi da se oslanja previše. Stvarno mislim to, zato što ako pogledate, on u Barceloni nije imao u jedno vreme nikakvu ulogu. On je u Valenciji imao ne ulogu kakva se od njega očekuje u Zvezdi, Valencija sa njim je, nije bila evroligaška sila, šta više. Ma, vidi, da li će mnogo na njemu ili ne mnogo, ne izvini, znam. Izvini, u Sloveniji ali, on zna se čemu da, služi. Ali da ti kažem, u nekoj konstelaciji odnosa na terenu, da on ne može dopali četiri svoje trojke, to mi je malo nemoguće. Za sve 4-2. 4-2 je dovoljno, ne treba više od toga. Ali bi volao vidimo njegovu igru. On jedino što je uspevao na svakoj utakmici iz te nervoze i nesigurnosti je promaši zicer. Na svakoj utakmici. I malo levom rukom i do poloče. Da, nevjerovatno. I zato mi je drago što je ušao sad u ovu seriju i što ovo treba njega da ohrabri. Kao što si rekao malo čas za Koprivicu. Ej, ne igraš, uđeš, igraš. Čekaj, bre čoveče, ti odradiš jedan prilično ozbiljan posao koji neće svaki igrač odraditi na nivou. Ej, nisam igrao 5 puta, malo sam ljut, malo sam nervozan, malo ću, znaš, da foliram. Ne, jednostavno, cepaš bre, sve mora se cepa. Tako da je to bi pocepao ovu utakmicu. Možda je bio najkorisniji. Svidelo mi se što je i ovaj, kako se zove, Gedreitis zviznuo 3 od 4 iz nekih dobrih pozicija, iz izrađenih pozicija. Jedna nije bila jer je poželeo da šutne pa išao unazad, to ne pali. Ali 3 od 4 šut, ustobio je ove trojke, sve to delovao poprilično dobro. Naravno, najveća misterija, divna neke asistencije Teodosića, on je imao 6 asistencija za 11 sekundi, tako mi deluje. Ali ovaj, je najveća misterija i dalje ovaj, Šabas. Prosto nikom nije jasno, znaš. I onda su počeli neki zvižduci, koje naravno ne odobravam. Pa prelaze ali, u aplauz. Ali pa prelaze u aplauz, znaš. Pitanje je zašto se pojave. Zato što najbanalnije, ta lopta stoji. Ja ako nisam sigur, ja bi se što pre oslobodio lopte. I otišao u ćošak i tamo čekao da mi neko doda. Njegove oni driblinzi postaju noć na mora. Postaju, upravo to. I on uzme loptu i kod njega je. I ne desi se apsolutno ništa. I to ne treba više 2 sekunde, to treba po 7 sekunde. I si probao jednom, i si probao drugi put. Teo, evo tebi lopta. Idi, sakri se negde, pa ako te neko pronađe... Ali bukvalno bih došao da mu uruči. Pa majke. Ako ovaj sada već zna, pa je negde na liniji dodavanja. Znači, došao bih kod tebe, ili bi ovog pozvao momentalno da dođe u pik. Samo bi je dao. I onda shvatio, i onda sad publika, a veruj mi, gledam ljude, publika ovako, ej, sad očekuju neko dizanje šut, šta god, ono ništa. Evo kažu ovde svi komentarišu da Napierova porodica dolazi i da će onda kao biti bolje. To, 40 prosek od tog momenta. Hmm. Posle će biti, nisam mogao da spavam, dete se poprobudilo rano. Da. Evo kažu, dolaze žena i sin. Ja se apsolutno slažem da mu treba što dati šansu. Što nisu ranije? Čekaj mi dovedemo ženu da pitamo zašto vi niste gospodin došli ranije. Ali se nešto bojim da tamo kada je putovao po Sankt Peterburgu i Armaniju da nisu baš sve vreme išli sa njim. Da je ovo nešto što je nisa prvi put se sad u 32. godini rastao kao od porodice i sada je ovaj dram. Ali dobro. No, nek je to, ajde nek se reši. Samo nešto nek se desi. I ako već možemo se prebacimo samo za njega, ja stvarno mislim da treba da ima skromnu minutažu na ovoj utakmici protiv Valencije. Mislim da je utakmica protiv Valencije nenormalno važna. Apsolutno. Jedan break koji je moguć, a kažem ti, ja neko sam ko gleda košarku, gledam govor tela, gledam sve na drugačiji način. Ja bih voleo da sam ja u ove 3 utakmice video to nešto. Dakle, u pitanju je Cibona, Krka u pitanju je Krka i Efes. U pitanju je Efes. Ja ne bih rizikovao. Nismo videli jednu stvar. Upravo. Ja ne bih rizikovao. Dakle, bolje mi je da Jago bude tu, bolje mi je da Teo bude tu. Evo ti ga, vratio se Lazić, ta odbrana već izgleda drugačije. Pogledaj sa kojim samopouzdanjem igra mali Lazarević i svaka mu čast. Mi ne možemo da shvatimo koliko je njemu ona utakmica značila kad je letao i pravio one publika da ga pozdrave. Pa čekajte, bre, ljudi, bre, crni smo dečka, jebote. Ni kriv, ni dužan, 116% ostavlja na terenu. 17 minuta, 3 od 3 za 2,
nije šutirao trojke, 3-4 sa penala, 2 skoka, 2 asistencije, 2 ukradne. Ljudi, sećate li se njegove statistike prošle sezone? Tako je. Dakle, ovo je sada poezija. I zaista Stefanu, ono što je i Peno pričao kod nas, dakle, on je očigledno divan dečko, očigledno je veliki talent bio, ali ne samo to, nego je Peno rekao, koji ga najbolje poznaje, a ne verujem da je subjektivno zašto su najbolji drugari, rekao je, niste svesni šta taj dečko može. Hajde da vidimo malo to, mnogo mi je drago. Mnogo je drugačije, naših... on svoje minute koristi fenomenalno i nevidljivo ih koristi, dakle, naravno da nikad nećemo vidjeti kako izgleda ta odbrana. Niti ćemo vidjeti 15 pojena u prosjeku. Ali, tri faula, maltretmana nekom koji ne šutne tih šest napada, ej, to utuži. Sadržanih 10 minuta kod njega, jako, i na jednoj i na drugoj strani. Tako je. Uvek aktivan na skoku, uvek se tu negde šunja da nešto uzme. Ranije je bila ta neviđena sigurnost. Sada sve, je sve da se nadamo da išlo u reputaciju. Najveći problem je ta povreda Nedovića, za koju zaista nismo dobili neku ozbiljniju informaciju. Udarac u kolenu. Da je sve okej. Okay. Da, i ja se nadam. Zato što bi stvarno bilo dobro da Zvezda u tom najjačem sastavu, još ako bi Hanga mogao da se oporavi, pa da uđe umjesto Šambaza, to bi mi nekako bilo idealno. Zato što se bojim da će biti rizik sa njim, bojim se da će morati da uđe u igru ako ne ide sve kako treba. Mislim da je ovaj prelomni moment, znaš, sad svaka sledeća je prelomni moment, mislim da je prelomna u smislu ako Zvezda pobedi Valenciju mnogo, mnogo, mnogo drugačije ide na Baskoni. Jeste. Valencija mislim da nije u istom elementu kao Baskonija, mislim da su se izduvali, meni je fascinantno onih 5-0, više nego ovih 0-6. Mislim da Zvezda nije imala tako važnu utakmicu prošle sezone, zato što je bilo 1-5, 1-6, pa je došlo Duško Ivanović pa je bilo na pa da. Pa si onda mogu sebi dođu pa ne, kao sad, pa da. Da, znači a mi sad, ono što smo čekali kad, ovo je, ovo je povratak je ovo... jednog minusa ili domaćeg, gde bi ti mogu da se vratiš i sa nenormalnom euforijom bi otišao proti Baskoni. Daj sad kao daj, Miloš tako. Špance, jer kao mi smo, a stvarno taj odnos sa Špancima i u jednom trenutku zaista bio prosto neverovatan. Jeste. Ne sa svima, ali sa ovim ekipama je bio prilično dobar. Tako da ja samo želim da otputuju, to jest otputovali. Ne, da otputuju sutra. Možda su i danas otputovali. Mislim da su otputovali danas da bi se želim otputali. Samo da odu sa stavom da mogu je dobiju i da odigraju nešto što liči na drugo poluvreme protiv Efesa. Jel ti pobeda protiv Cibone dala taj da kažem boost ili je to bila rutina samo da se prođe protiv? Daj ti samopouzdanje, Tobiju daje samopouzdanje. A na primjer ne daje ga Bolomboju, bio je najgori do sada. Ali daje Lazareviću, daje Laziću. Ali daje, timski daje... ti ne daje kao Partizanu. Partizani svi su pokidali protiv FNP-a i mi sad idemo, yes, gazimo, yes. Lomimo se pred sobom. I vidi, to bi bilo divno da to sad tako ide. Ali imaju dobar preduslov da ide tako. Yes. Ovde je bilo bitno da se jedan od novih igrača pojavio se Tobi, što je vrlo bitno za Zvezdinu igru, s obzirom da se igra sa tom petorkom. Još uvek mi je misterija Simonović. Dakle, poznajemo ga kao jednog vrsnog napadača, on ulazi u neke čudne duele gde dva puta ne dobaci do koša, srećom bio faul. Bojim se da je kao sa Napierom kada je ranije igrao u Zvezdi na početku sezone, pa 28 poena mi dalje vidimo sve što vidimo i sada, u smislu vidiš neke nerezonske stvari. A Simonović je statistički bio jedan od boljih igrača. Ma, sve stoji, ali hoću, da, ja hoću energetski da to bude, da me on ubedi da je to, jer ovo je Cibona. Ne ni podaštavam te momke, imaju neviđenu želju, ali velika je razlika kad ti je Dunston u reketu ili neki momak iz Cibone. Mislim, prosto ti zamisli da je Dunston, pa idi preko njega. Nema veze, nego je jako... Brada, ima onu nesreću, sve da, jedno, jest. Jako bizon, pa odbiješ sa njega. Da. Lazarević 9 poena, Todosić 3 poena i 6 asistencija. Teo zaista igra fantastično. Čini mi se čak da neki igrači koji prvi put igraju sa njima, recimo mislim da Lazarević igra prvi put sa Teom, da im treba još da se naviknu. U smislu, evo, bilo je nekoliko situacija, konkretno ona poslednji napad Zvezde, nekoliko sekundi pre kraja prvog poluvremena, dakle, Todosić baca loptu Lazareviću, ovaj nije siguran, lopta ide u aut, ali to je bio pas za igrača koji zna šta može da očekuje, Lazarević se nije tu snašao, ali kaže mi, to je isto stvar iskustva, bolje da takve greške budu protiv Cibone nego protiv Valencije. Davidovac se nije upisao. Igrao 10 minuta, Mitrović standardno za 11 minuta, 11 pa na 5 od 5 za 2. No. Mitrović je najbolji sportista trenutno na planeti. Trenutno. Trenutno. Odličan je, sa toliko rezona igra, toliko lagana igra. Ali Kuzma, kad je on u rekitu, ti znaš šta je. Može se promaši, ali znaš da će to biti šut koji nije neki izmišljotina. Sve, samo još više da preuzme na sebe kad je potrebno.
Dakle, ja kako? Znam. Ali kako on, recimo, koji nije toliko fizički, da kažem, nije on neka sad sila? Sad ću reći u kom smislu. Dakle, on ima ta akcija kad on dobija, posle kratkog otvaranja, dobija loptu. I on zna, on je sad profilisan tako da zna da je neko u ćošku. I jeste Gedritis i ovaj. Ali tamo može budem Boloboj, a ovde bude Lazić. Zašto ne bi završio to? Ne zato što oni ne mogu da pogode, nego zato što si već u poziciji. Ne kažem da mora da izmisli, pogotovo kada iz tog, kad imaš onu prednost od pola metra da možeš samo da je ćušneš. Ne da ulazi u klinč, ne u bilo šta. Ali mislim da je teže njemu kao visokom igraču, ti kažeš da preuzme odgovornost. Beku kad preuzme odgovornost. Samo iz tih pozicija. Da, dakle, sve je divno to što on vidi. Ali on mora dobije loptu za početak. Tako je. Kad dobije loptu, samo za tu desetinku njemu mozak jako brzo radi. Samo vidiš ko je gde. Ma ne, one odbojke, ono protiv trike. I moraš, znaš, znači, Gedraitis i Nedović u ćošku. Okej, idemo da ih razigramo ako nismo do sada. Hanga i Napier, pa bolje idi na polaganje. Da. Ali to prosto, znaš, deluje kao neka komplikovana priča, prosto nije. Posledno, recimo, ako su Lazić i Napier, onda je... Lazić koji se vraća. Lazić, ja bi Laziću dao. Hangi ne bi dao. Hangi ne, zato što mu to nije posao. Lazić zna da je ostalo toliko sekundi, da nema šta pametno da uradi, da nema gde sada ide, nego jednostavno šutne. Kad je da, video si, on pozdravi gore. Jednu, dve... Nikad, može će šutnuti i treću, verovatno, ako je baš ono raspoložen, ali prosto odradio si dobar posao, raširi si igru i u stvari naterao si ih da igraju, da ne znaju sad odakle preti opasnost. A to može da bude vrlo bitno za tok utakmice. Na šta je zastrašujuće razmišljenje? Šta bi bilo da Luka Mitrović ima bolji šut? Ha? On i Lesor, recimo, da imaju šut. Mislim, Lesor kao ono, izvuče na trojku i pogodi trojku. Mitrović izvuče na trojku, ne samo da je ono što da prošle godine u tablu neko iz oče. Što je najsmešnije, ušao sam sa nemoj usetim koja je utakmica, ali mislim da je... Da, ova posljednja protiv Efesa. I loža u kojoj je studio je centralna, to jest južna, ne. Kako se zove kad iza koša? Tamo je sve okrenuto, tamo je sve naopako, tamo je jug i sever, ovde, nije važno. Znači ona iza koša. I kako pričamo, gledam igrače Zvezde koji se zagrevaju. I Mitrović šutira nekih 10-7, 10-8 za 3. Da, i šutira sve sa istog mesta i kako ga da, verovatno se smeje. Ne vidim sad, ne mogu dovoljati na tamo, ali to ide jedna za drugo. Čak u tom trenutku ne znam ko šutira s druge strane, ne pogađa kao on. Ali mislim da ide ka tome. Da se proba. Znaš da je šutno jednu protiv Krke koja je bila? Jeste, da. Ali on ne treba bude u toj poziciji. Ne treba, i druga naravno. Stvar, to je nešto mu nedostaje. A on je to imao. I mene ljudi pitaju, kad je on promenio mehaniku šuta? On je promenio sve što se šuta tiče. Ne znam kada, ne mogu baš da pratim toliko kad, šta i kako, ali nije jedini. Dejan Tomašević je promenio šut od čoveka koji je šutirao duge dvojke bez problema, pa i trojke, do pitanja šta će se desi kad šutne. Tako da, Dešavale se neke takve stvari. Ne znam zbog čega dođe od toga, ali Mitar od kada je otišao na pet, on postaje zaista... Petica i glavu. Nenormalno opasan, jer je i dalje savitljiv, i dalje dovoljno brz, mnogo brži od pojedinih petica, i on to jako dobro, što je interesantno, i levo i desno koristi podjednako dobro. Da, Luka standardno dobar, dakle Zvezda u njemu ima jednu zaista sigurnost, možda i najstandardniji igrač, ne ove godine, već godinom unazad. Branko Lazić je dao tu jednu trojku, Simonović je dao 10 poena za 20 minuta, imao i 5 skokova, 2 ukradene, 1 asistenciju i imao je indeks 14, po čemu je bio treći. Sve, samo još energičniji, yes. Samo još da to vidiš da je. Evo, Šabas 21 minut, 1 šut za 2 i promašaj, ispadale su mu lopte, videli ste kako nešto baci, niko ne zna, ali imao 7 asistencija, on imao najviše asistencija juče. Imao i ono nego Lazić, gdje je taj sad Lazarević što nije utrčao na desni ćošak? I sa Napierom je Zvezda imala plus 17 i on je imao 10 indeksnih poena. Ali što Kuzma kaže, zaista nismo videli to nešto novo u odnosu na Krku i odnosu na Efes. Videli smo nesigurnost i kod njega, i kod saigrača, i kod navijača, kada je lopta kod njega. Kako ti izgledaju njegove kretnje? Ali se on kreće? Ne, to on uglavnom stoji. Jeste. I u odbrani stoji. I onda pomisli neku asistenciju, nešto kroz noge, nešto negde. Pa kako to? E, a za mlađe naraštaje, da vam čekaj Kuzma objasni, da je nekada asistencija bila ne ono kao ti dodaš pa ovaj šutne. Nego da bi se važila asistencija u naše vreme, doduše ne celu moju karijeru, ali govorimo 90. do 95. na primjer. Čovek koji primi loptu mora bude u pokretu. Dakle, kad lopta leti, on već mora u nekom naletu, i to je asistencija. Inače, a kako, ako stojiš na trojici, dobiješ loptu i šutneš trojku? Ništa, to je džok. Ako naskočiš i staneš,
i promeniš kretnju po smeru u kojem ideš i uradiš ovo, nije asistencija. Samo ako spustiš na centra i on je krene već da zida, ništa. I nema kakvi da zida. On može samo da je primi i u tom primanju da ide da položi. To je bilo asistencija. Zato tečno. Zato kad pogledate one časopise, koš časopis koji je izlazio, najbolji asistent imao 4 asistencije. Znači neko je morao da se kreće ka košu. Tobi 23 poena, nije partija karijere, to je bila ona protiv CDVite ili protiv koga već kad imao 9 od 9 ili šta je imao, 6 od 7 za 2, 3 od 4 za 3, 2 od 4 sa penala, prosto nevjerojatno da čovjek imao najbolji šut. I to dva promaši u istom, da, u istom izvođenju. 5 skokova i indeks 26. Bolomboj malo nije bio baš svoj. Bolomboj, ja prošli podcast sam rekao, čovjek ne pravi korake, šta mu bi na ovoj utakmici, valjda bolje da Ciboni, zaprati Ciboni za njega, da, bolje, bolje. Na dva, na ali on se, on se nervira, on se vidno nervira, znači nije on vesel zbog toga, dobro, to je dobro, dobro, tako nije, je. Nije ravnodušan. Tako je, tako je. Ilić 13 minuta kao i Bolomboj, 5 poena, dao jednu trojku Dalibor Ilić i imao na kraju indeks 8, pored toga Ilić je imao i 4 skoka. Ilić mi je potpuno drugačija energija sada nego, na primjer, prošle godine. On sad kad uđe, on želi da igra. Ti vidiš da se on kreće da želi, da napravit će faulu, radit će ovo, istrčat će kontru, šutnut će trojku. Na prošle godine na Tezo tu trojku, pa znaš, da li da šutne, da li da ne šutne. Uželeo se igra. Dobro, ali malo je iskusniji, malo je tako i, je, i ova ne... druga i konkurencija takva da tako ti je. Prošle godine si ipak imao Bentila koji imao svoje mesto i imao si Petruševa koji eksplodirao. I onda on ovde tu još sa Kudnićem, on tu malo ovde ima mnogo po prostora da se igra, yes, iskoristi to i ja mislim da on svaki put kad je ušao u ovoj sezoni je sasvim dobro odradio, yes, svoj posao. Gidreitis 9 poena, 3 trojke je dao, jednu promašio, nije šutirao za 2. Bitno je da Gidreitis da pogađa trojke, još je bitnije bile za Zvezdu da pogađa. Bile su to lepe pozicije, yes, sasvim otvorene, lepo naskočio, 45 stepeni, jednom par puta. Dos Santos 9 poena, 6 izgubljenih lopti, jel nas brine to Kuzma? Brine samo onaj moment kada ne proceni da ne mora. Dakle, ništa ti na toj utakmici protiv Cibone nećeš postići nekim zaletanjem ili bilo čim. Par puta se okliznuo, par puta ovo ono, ali meni se dopada njegova energija. I morat će prođe određeno vreme da bi ti playmakeru objasnio nemoš, kad bi išla, nemoj to više reći, on kaže, važi, coach, to bi bilo savršeno. Ne ide to tako, povuče lopta, ne proceniš neku situaciju, voliš malo da bude atraktivnije, ali mislim da mi se dopada šta je, da je on shvatio svoju ulogu, navijači ga jako vole. Sve što je uradio na parketu, sve što je uradio na parketu je bilo pozdravljeno, sve vidiš da je 120% i samim tim oprostiš kad nešto ne valja. Da. Ali vidiš da je to. Ja nikada ne bih mogao prigovoriti igraču koji sve radi 100%. Pa ne znam. Pa okej, okay, šta radim? Ne znam, jebi. Ali vidiš da želi. I tu od udara, potpuno svojim govorom tela, nažalost, od udara Napier. Kuzma, mislim da je za buduće ono što mora da bude glavna stvar u proceni igrača koji dolazi, to da li ima to nešto. Mi smo za Dos Santosa znali da kao Brazilac moguće da ima to nešto. Da će bude simpatičan, kao što je Campazzo došao pa je odmah osvojio. Ne samo igrom, je li tako? Campazzo nije osvojio sve samo igrom. Tako je, nego i nekom prostodušnošću. Nego i jednostavno nekim odnosom, nekom pozitivnom. Jest. Dakle, ne to da dobiješ loptu i da budeš nesigurni. Imao je Campazzo prošle godine krizne momente, sećate se da je bilo trenutak kada nije mogao pogoditi trojku, nije pogoditi, ali nekako su navijači znali da je on tu i da je on zvezdin. Yes. Nažalost je to bila i po Zvezdu i navijači Zvezde, samo jedna nepuna sezona, ali mislim da u budući ne treba mnogo eksperimentisati sa ljudima koji nemaju taj X faktor. Partizan je, ja mislim, birao sreće, slažem, ali... imao sreće u smislu tip, taj Panter LD, ja mislim da oni žive za Partizan. Ovaj Kaboklo, ja mislim da sada da mu ponudiš, evo, vrati se u Veneciju za 500 milijardi. Mi rekao, ne, čekaj, nema šta, vidiš da ovo je lepa priča. Ajde, ne idemo predaleko da žive, da ne idemo, moguće, vrlo, vrlo, slažem se, ali ajde idemo samo na to da li je pobednik čovjek, da li on hoće da pobedi. Mislim da je to mora da li, u sklopu tako toga. Je, da li je on takmičar? Znači, da li ću ja posle partije karata da odem da polupam sve u kući jer nisam pobedio, ili će u 16. minutu igranja karata kaže, e, možemo prekinemo. Znači, to ja bi pucao u to. Mislim da to mora da bude jedna onako 100% ispunjen tip. A ne, Vildosa bio na splavima, pa ne, sad bi ostao da... Pa sad ovom nema ovde porodice, to mora da se unapred. Ma kako, ma ej bre, znaš ti kuda smo mi išli u ono vreme i s kim smo išli, gde smo išli, ti ne pričam bre ekipa o mineralnim vodama kad postoji kuća u kojoj se nalaze. I moraju da imaju vizu da izađu iz regiona u kojem se nalaze, da, kojem nema ništa. Šta im kažeš, što igrate, ko te pitao je? Da. Zaista ne mislim ništa loše, ali evo recimo taj Kuruc, pa taj Brodzijanski, pa znači kao da gledaš kroz njega.
iako su drugačiji tip igrača. Još, da još se nađe nešto da kaže pametno onaj Kuruc. Da, ne, to ti kaže. Nešto mi nije. Šta ti nije, evo? Bravo, baš na to mislim. Pa, ali, znaš, Vramović kad nešto pokuša odgovoriti, viš da ona će da poludi zato što nije ispalo dobro za ekipu. Pa, naravno. A ne ovaj koji, kažem, ti ista ta sranja pravi ovamo da je u Bursi. Hvala Bogu. Dakle, zato kažem, za ubuduće mora da se proveri na 10, a ne samo on je imao prošle godine 6 veza odličnih partija za Armani. Može veže svako. Tako je. Tako da isto važi za svakog stranca koji dolazi. Naravno što kad je to jedan od skupljih igrača, tako da stvarno mora da se... A posebno kada znaš da ovde ipak ulazi u neko ludilo, to je za njih ludilo. Vidi, imaš male, ajde da ne bude da sve i sad treba proveravam, ali evo, prošle godine si imao Holanda, Bentila i ovoga, Martin. Imao si budžet za njih. Sad ti da tu da kreneš u neke provere i shvatiš da Bentil ne igra leđima, mislim, i konstatuješ da ne igra leđima. Možda imaš opciju, možda je ovaj skuplji, možda to što te zanima. Znači, nečim si ograničen i ne moraš sad ideš u tu krajnost. Ali kad odvojiš ovaj novac i kažeš ovo će biti najskuplji, i verujem da je skuplji od Teodosića, ali tako, i verujem da je skuplji od Nedovića, e onda mora da bude ozbiljan pogodak. Ali vidiš, recimo, prošle godine Holand ima to nešto. Ali čovjek ne zna da igra odbranu. Nažalost, ima on nema košarkaš. Nema ove druge stvari. Pa to ti kažem, znači on je super i omiljen u ekipi. Kad i se zabode u blok, se... znači, ono, ej, da postoji onaj live bet, da li će Holland da se zabode u blok posle auta, nepogrešivo je. Yes. Ljudi, ajde da sada samo završimo i sa ovim posljednjim duelom u ABA ligi, da Kuzma prokomentariše i to, pa da idemo dalje, pošto mu je ovo značno stalo. Šta je bilo? Nema ništa. Misliš, Mornar, nismo rekli Mornar. Ba rekli smo da je Gokeja dobila Mornar. A, Gokeja Mornar, da, baš mi je drago. I Tanasković bio dobar. Jeste. I ljudi, to je to. Ajde sada malo da odgovorimo na vaša pitanja. Ajde. I onda ćemo da najmo Partizan. Kuzma je već najavio Zvezda Valencija u sredu, a mi ćemo sada, naravno, da se okrenemo na javljivanju. Ali reći najavio. Na javljivanju. Do detalja. Tako je, kao Valencija, pa ovo. Gandić, mi da pustimo sada jedan EPP blok, pa da onda čekamo vaše pitanja. Dakle, Zvezda, Partizan, ABA Liga, Euroliga, odgovaramo sada pre nego što krenemo da najavljujemo sam meč Partizana i... Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. A? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Jao, izlaze mi ovi politički marifetluci. A što da nestavimo ljudima, ovu, da li ste pozicija, opozicija, ni jedno ni drugo? Baš da vidim. Ha? Jel može? Ne. Jel može? Ne zanima nas to. Ovi su svi protiv mene, uvek, to je nevjerojatno. Znači, ovaj jedan ako kaže zato nešto... Zato nas ima trojica. A izlazi ljudima ovaj... Ma neki ono... izlazi ljudima, šta da radim ja sam. Pa da čujemo šta misle. Ma nek misle šta će. Ajde, neka 17. izađu i kažu šta misle. Da. Film, mehanizam ili šišanje? Vidio sam danas da je mehanizam mnogo tešak. Ali nije još ili, ljudi, čekajte, ajde. Luković i Munaru, opet to smo prokomentarisali. Raduljica, Raduljica dobar u Marusiju. Odlično u Marusiju. Koliko Peno ne igra i što nešto se dešava. Dakle, da, Raduljica dobar. Provjerit ćemo da li je poređen. Sami odgovorite, da li se sećate nekog igrača u Zvezdi ili Partizanu da je bio kao Napier? Ja iskreno ne, ovakav pristup je katastrofa. Pa bilo je samo, nisu bili toliko plaćeni, pa su odmah katirani. Bio je jedan. Relativno skoro. Ko mi kaže da Johnny O'Brien nije bio ista, to ne znaš je li došao ili pošao. Neverovatno, za jednog takvog igrača, neku svoju igru, imao je one neke nebuloze, kad treba doda, pa ne doda, ne treba doda, sve kontra. Neverovatno, a očekivali smo ih haj. I on je bitni, ove druge nema veze. Da li Kuzma nekada menjao dres tokom karijere? Kako kad smo imali jedan? Kako da menjamo pa dres? Pa vidiš u njegov? A, onda jesam. Mi smo imali jednu garnituru domaću i jednu gostujuću. I odemo u Čačak, a putovanje iz Podgorice do Čačka je malo blesalo. Doletimo u Beograd dan ranije,
prespavamo u Majestiku i onda idemo busom za Čačak. Nema bolja varijanta. I stižemo u Čačak i odjednom svi smo nosili svoje. I odjednom, nas je danas u jednoj, a jedan u drugoj garnituri. I kao gleda ovako i kao, kaže, što ste poneli tu? Obukli smo ga u trenerku, prijavio je da je prehlađen i molili smo Boga da neko od nas ne dobije pet penala da mora da uđe, jer ne bi bilo dobro. Luka misliš da je ključ zaključiti Jamesa protiv Monaka, ako neko zna da ga zaključe, to je Željko, to smo ili prošle sezone, da, ali videli smo i Jamesa kako može da igra kada ga ne zaključate, dakle sa njim je uvek rizik i mislim da ni jedan trener neće reći pusti ga, posebno takvog igrača. Videli smo ove godine da u areni i te kako može da eksplodira, videli smo kako to izgledalo protiv Zvezde, kada je malo dobio više prostora, dakle ja bih na Jamesu stavio da ga neko nervira, ali da ga ono, da kombinacija toga da ga ne konstatuješ, da mu sve vreme budeš tu. Ja mislim da će biti jedan levak, da će napraviti tako da ga forsiraju da ide na prodor što više, ne bi li se oslobađao lopte ili šutirao preko visokih igrača, ako to uspeju. Vrlo je bitno da on nema loptu u posedu. Je li kasno početi trenirati sa 20? Ima li pozitivnih primjera da ste čuli? To je taman, to je idealno. Sa 16-17 ima primjera, evo ga jedan ovde, ali sa 20... Sad ćemo da idemo ovde. Teško je da uđeš u seniore, a da nemaš nikakav staž u košarci. Nije možda i nemoguće, možda si dovoljno dobar. Ali mnogo toga treba se naučiti, pa se uči kroz taj period. Kako ste? Dobro smo, Mare, hvala. Novo pojačanje Efesa. Vidim da ovde pričate da je došao iz Merkez Efendija. Ako mislite na Dauma, dajte recite mi samo ko je taj, pa ćemo odmah da ga komentarišemo. Pa pisalo je tamo negde. Gde? Došlo je? Negde, dopisalo. Pisalo je tamo negde. Da, ne mogu setim gde. Luka, misliš da Koprivica dobije minute sad protiv Monaka? Pa zavisi od toga da li Kaminski ne igra, a vidim da ne igra. A opet mislim da Kopriva neće dobiti mnogo minuta ni u toj varijanti. Da će se ići sa varijantom Smajli Kaboklo. I da će Lede i Tristan da budu na četvrci. Avioni neki leti, što je ovo, a? Fora je u tome da ne treba da očekujemo sada. Dakle, on je stvarno odradio odličan posao i jest. Ali bilo bi lepo dobio neki 10 minuta da... Da dobio neki minut, 2, 3, 5, nešto nek se desi. Ali samo da uradi ono što se traži. Samo da zaista njegov ulazak, kažeš, nije pao rezultat, odradio je to što sam tražio. Da li je on dao ili ne dao, potpuno nevažno. Njegov kolega se odmorio. Apsolutno kod tih svih igrača, kad govorimo o Tristanu, kad govorimo i Tomaševi, o Trifunoviću, kada govorimo o Smajliju, više ne, ali i o Koprivici, mislim da apsolutno 98% u odbrani. Jer tu su stvari vidljivije. On u napadu, ako neće šutnuti nešto sad, dakle, oni u napadu svi igraju svoje. Radit će svoje, tako je. Tako je, dakle, evo ovde ljudi komentarišu Tristane kako zaista lepo dali kada šutri jest. I onako šutne 0 od 6, a rezonski su šutivi. Ja mislim da će Željko prvi da kaže da je... Ne, pa kažeš, nije mu bio dan i to je to. Tako idi si ne vežba i šut. Ali mislim da u odbrani, dakle, načine koji koriste faulove, sve te neke sitne stvari, sve ide iz defanzive. Kod trenera kao što je Željko, tek. Rebrač ili Tomašević, vidim da je opet ili. Promenu u Mornaru, videli smo promene. Promene će trajati do kraja sezone, izgleda. Luka, da li znaš čime se bavi devojka od Kabokla? Ne znam, zaista. Gabriela Kabokla. Luka, si gledao? Luka, si gledao Decu zla? Nisam, ne stižem da gledam ništa, znači. Šta misliš, koliko će pobeda imati Partizan ove godine? 20+, iskreno se nadam. Jako teško ponoviti ono od prošle godine, ali vidjet ćemo. Obrajan je sad u Japanu. Pravi ikeban. Kuzma kaže da si ovde pupsovac, ili glasno za pups? Pa to je moja generacija. Da. Krkobabić i ekipa. Kjelin Lukas kažu da nije bio ništa bolje od ovoga. Sećaš Kjelina Lukasa? Ne. Pa zato ga se i nećeš. Kaže, pozdrav u studiju, pikam futbol 24 Division 2, idemo Division 1, slušam vas u studiju i derem botove. Moram priznati, nisam razumeo veći deo ove porke. Gde pika futbol? Nemam, pa neki Division 2. Gde? Ne znam, kuda što piše Division 2. Možda je Girica neka, meni delo bi Girica. Možda. Kuzma, sretna slava. Hvala. Pozdrav iz Žitomislića. Žitomislića? Ti je to poznat? Mislić. Jesi... Da li mi je poznato? Da.
u kom smislu da mi je poznat? Pa da nije neko lokalno mesto tamo, neko Kuzmanović i dakle. Kyle Guy, slobodan igrač, verovatno opcija za Zvezdu. Pa dobro, ako neka ne pređu, pa na treniku su... da, daj ga vam. Da. Neka je. Meni je bila misterija što se digla tolika prašina oko njega. A mislim da je prvi došao ovaj. Ko? Kyle Guy. Mislim da je prvi tamo bio potpisan. Znaš, samo njega dovedem. Pa Petru bio prvi. A da, pa Petru je domaći. Ko slavi slavu od vas dvojice danas? Slavi Kuzma. Ja slavim 20. januara. Danilo Tur, da. I poziva vas sve, i poziva vas sve na adresu. Tu i tu. Kako cenjujete mladi igrače Zvezde i Partizana u mlađim kategorijama? Nisam pratio. Ja, to ono što sam pratio, ništa me nije da kažem. Sve su oči uprate kod Partizana u Drezgića i ovog još jednog malog, što je isto godište. Tako da, ne znam, tu se mega previ... Sve što vredi, kažem, manje više je u Megi. I pa ovo što nema mesta u Megi, to je u OKK Beogradu. Ovo nešto nisam ovaj video dodatno. Kažu da je devojka od Kabokla u WWE. Nemoj da pričaš. Da, znaš šta je WWE? Catcher je. Catcheri. Si gledao Catcher nekada? Možda je taj problem bio što je ona bila u Veneciji, a ne dolazi u Beograd. Sa pa mu lakša da igra. Luka, nemoj shvatiti pogrešno, ali moraš napraviti neku društvenu mrežu. Mnogo vesti propuštaš, konkretno potpisivanjima, povredama itd. Pa pazi, ne moraju društvene mreže zbog toga. U smislu, ja gledam, pratim sajt Sport kluba. Dakle, pratim sajtove ove gde izlaze bitne vesti. Pratim, da, ne pratim što mnogo toga, ali što se tiče Bleacher Reporta, to mi je jedina aplikacija koja mi stiže. I prati pojedine ljude po gradu. Da. Ali imali smo mnogo onako prijateljskih i pojedinačno i ovako zajedno nekih saveta. Jedan od saveta koji mi je najteže pao kada nam je ona dobronamera marketinška osoba rekla, kaže Luka, ti moraš da otvoriš Instagram. A ja ovako kako je bilo, krenulo odavde mi se sliva. Ovde, samo to ne. I ovde pada, ko Shaq i Jordan kada izvode bacanje. U trećoj četini. Ali dobro, bit će verovatno. TikTok je krenuo, na TikToku ćemo nekako... Luka će se nakači na TikTok, da. Pravo ide na TikTok. Neće on tu da... Queen Cook u Partizanu, pa ne znam baš. Luka, ovaj momak kako počne trena sa 20, mogu bi se sezoni 2025. da igra za Mona lagano. Bravo, možda i ranije. Luka, koliko ceniš da će ostati Željko u Partizanu? Cenim da će ostati dugo, zato što je ovo nešto što je kroz celu onu svoju sezonu od Partizana do Partizana čekao. Mislim da je to najnormalnija stvar i ne smem da zamislim kako bi izgledalo drugačije. Jel se sećate Lendrija Enoka? Sad ćemo ga se kako ne, prenosio sam ga u Albi. Pa čak i u Sakari, ono što je bio... Znaš da je Lendrija Enoka kada je Sakari rekla da više nemaju para i da ne mogu da garantuju plate, da je ustao i istog trenutka je otišao. I onda su jedan po jedan, bilo je šest stranaca, jedan po jedan su odlazili, ali on je prvi ustao i otišao, hvala, viđenje, prijatno. I rekli su im, kaže, dakle, ne, možete da odete sada bez posljedica. On ustao, pozdravio se u istog trenutka. Ovi su ostali, bijan što je ostao dva meseca, nije primao platu, znači, znaš kao ostaje, onda su počeli da igrao i klinici od 17-18 godina. Da li može najprije da se izvuče iz kanala, pita naš Milan Bršanac. Juče je baš bilo primetno da neće da šutira. Kao da dobio direktivu, odmrno juče igrao pristojno. Da nije bilo one gluposti u kontri, bilo bi to super. Ja sam vidio iskreno Milane više gluposti i nisam vidio mnogo da je drugačije od bilo čega drugog što se tiče tog drastičnog nešutiranja u odnosu na ranije, jeste vidljivo. Kao da mu neko nešto rekao, bolje nemoj. Vidi, znaš što je najblesavije u celoj priči? Što on hoće da nastavi da igra s maskom? Jesi pročito to? Netno, on će cijela sezona igrati s maskom. Da mora. Da mora? Da. Ti si razumio da mora? Dobio sam nekoliko poruka da mora. Dobio sam nekoliko poruka, ali Šabas do kraja sezone sa maskom. Što ti pokažem, ako mi ne vrši. Verujem ti, ali mi nije jasno, prosto. On će igrati celu sezonu s maskom. Tako kažu ovi, znaš što kažu ovi, tako kažu ovi bliski Šabazu, znaš ono kao, izvor blizak Šabazu. Dwight Howard u Zvezdu da se igra sa Šabazom. Ljudi, Dwight Howard ima to nešto. Koliko god bio dileja, njegove izjave su sumanute. Njegovo nešto što smo čuli u posljednje što su izašle neke stvari, ali Dwight Howard ima to nešto. Ima taj frik u glavi koji je potreban da bi
da bi igrao za ovako velike klubove, u smislu kad kažem velike klubove sa navijačima, sa tom bazom, sa tim očekivanjem, ipak je Beograd drugačija košarkaška stanica od bilo čega na svetu. Da li Luka Mitrović najbitniji igrač Crvene zvezde? Jeste. Jeste. Da i Bože da Luka Mitrović. Znači, meni granica, kad bi se rekao šta je bolje Zvezdu, da ne igra Mitrović ili Todosić, da je različite pozicije, ali verovatno Mitrović. Tako da, eto. Luka, šta misliš da je Mumbru sledeći dobija pedalu? Moguće. Mada mislim da je kao domaći trener tamo prilično zaštićen. Ma ne, ništa, ali videli ste za Đona Penjerovi, isto kao domaći. Ćao, đaci. Neko mi miriše da bi mogao neko da imate dosta njih koji su na čekanju. Dakle, Skivičuj si na čekanju između ostalog. Dakle, on sad gleda, meri ko, šta, gde. Kuzma, jesi li bio nekad na rijeci Crnojevića? Jesam, kako nisam. U restoranu Most. Najfiniji ljudi i konobari koji postoje. Neprimetni potpuno. Ti ovako, da kažeš nešto, on se stvori. A nema ono kroz, znaš, ono, između... Nema dosade. Ima. Bilo je. Divljeni šaran, ili ti krap, kako ga zovu, jegulja i pastrmka. I krompir salata sa lukom. Ende. Dobiješ vino lokalno, autohtono. I na kraju Hennessy u čaši zagrenoj. I gledaš ono i lečiš se. Pa ajmo. Koliko nam treba dole? Ja 7 sati. Aj, sutra uvijetu smo tamo. Micić u Zvezdi. Vidjet ćemo. To konstatacija, mi se sad bavimo pitanje. Nije, tri znaka pitanja. Luka, ko je po tebi najbolji igrač svih vremena, Jordan, Bryant ili James? James nije sigurno, Jordan jeste, ali Kobe je, znate da volim, meni je Kobe tu odmah iza Jordana. Ima ta jedna stvar koja razlikuje Kobe-a, Jordana, Novaka Đokovića, to Cristiano Ronaldo. Oni su zaista fanatici, dakle, oni su svi super talentovani, ali tu mora da se trenira više nego drugi. Dakle, vi vidite koliko su oni posvećeni svom telu. Za Jordana nije bilo toliko informacije zašto je živo u nekom drugačijem igra u drugačijem vremenu, ali su kasnije kroz one dokumentarce znali smo i koliko su bili, da kažem, oba što je Kuzma rekao, pobednički mentalitet i koliko jednostavno kod njih šta god rade mora jednostavno da se pobedi. Taj Jordan u svemu što je radio mora da pobedi. Za Kobe isto je bio toliko, da kažem, pa pomalo možda i frik kada je reč o konkurenciji, o bilo čemu. Tako da, mislim da te glave moraju da imaju još nešto posebno. Zato mislim da se oni dobro kapiraju, Kobe, Jordan, Kobe i Đoković, zato što je to ipak neki drugi nivo. Gde imaš sad talent sveta i hoćeš da treniraš još više. Ti si, Kuzma, par puta govorio o tome kako nisi bio taj tip. Nisam. Koji ostaje posle treninga i dolazi pre treninga. A šta je bilo da jesi? Ne znam. Možda bi si izlomio. Možda bi mi dosadilo. Može, ko zna da je bio. Ali prosto to je stvarno do čoveka. Imaš fanatike, imaš ljude koji su uzaludno trenirali. Jeste. Ima i takvih. Trenirao, ti ga gledaš i krstiš se i kažeš da li je normalno, a ono sve gori. Tako da, što više trenera se gore, a? Pa majke mi, znaš, prosto taj. Ima primjera. Ali hoću ti kažem, to je do mentalnog sklopa. Ovo što pričaju, što iz njihovih usta čujemo u intervjuima i Kobe i Jordan, to su vanserijski. Da, dakle, to u celom NBA, u istoriji ne možda ih nabrojiš 10, jer su potpuno posebni, posvećeni. U ono vreme 70-ih sigurno nije. Dakle, oni su donali tu neku novu... Ne, Bird je šutirao. Bird nije bio zaljubljenik u trening, on je bio u nadmetanje. Jeste. A ovi su to odveli do i fizički, i telo, i brzinu, i sve što su... Ma sve, recimo Kobe kada je povredio koleno ili sad ovu ahilovu tetivu. Znaš ti gde on dolazi do naših nekih doktora? Da se... U smislu, razumeš, 50 pomogu, opcije da. Ima i sada gledaš kako može jedan dan da uštedi nekom alternativnom varijantom ili da, znači, čovjek jednostavno tako gleda na stvari. Kuzma, pozdrav i pitanje za Kuzmu. Da li zna košarkaša Ivana Bošnjaka što igra u Rumuniji i ako zna kakav je igrač bio? Ivan Bošnjak. I poznato mi je ime i prezime. Odgovorit ću ja, ne znam. Znam, ali ne mogu da se, ne mogu da ga, čak znam i lik, ali ne mogu da ga uopšte, ne mogu setim da li sam gledao utakmice ili sam Luka, samo pratio. Luka, Montrezl Harrell i Evropa, misliš da bi odskočio drugih? Montrezl Harrell ima to nešto. Dakle, ima to nešto. Ja ne pozdravljam ono što je bilo sa Lukom Dončićem. Zaista je bilo nepotrebno, ali ima tu neku iskru. Dakle, njega kad bi doveli u arenu, a da je spreman, ja mislim da bi on morao da ide u WC od sreće. Unemam se. Tako da, eto, o takvim igračima govorim. Možda pre Harrell nego Howard. Zbog godina, pre svega.
Luka, šta kažeš na start sezone Orlanda? Još nismo u ovom NBA delu, ali udušenjen sam, ali nisam neko to je, koga iznenadilo. Dakle, braće Wagner igraju dobro, Bankero igra dobro, dobro su bili na draftu, volimo ovo Kola Antonija koji ulazi sa klupe, sve je tamo, da kažem, popunjeno kako treba, imaju trenera koji je, ima svoje metode, gde je ovo prošlo, mislim da Orlando ima možda najbolju ekipu u posljednjih 15 godina. Da, sigurno. Pa onaj period, ceo koji je Vučević bio, pa ovaj sad period bez Vučevića, mislim da je ovo najbolja. I biće, mogli bi možda da budu na istoku ono što je Sacramento prošle godine bio na zapadu. Dakle, neko bi mogao do neke visoke pozicije, možda i u prvih četiri, i onda jednostavno možeš svakoga sa takvim mladim timom. Pritom, mlad tim koji može da zadrži te igrače i da napreduje iz godine u godinu. Gde si bre? Komentar na izjavu Pešića da je Jović najbolji srpski playmaker koga je trenirao. Pa dobro, on je stvarno pravi playmaker. Dakle, govorimo playmaker. Avramović je rekao da postoje dva playmakera u Evropi. Jedan je Jović i drugi ne znam ko je. Tako da, Stefan je čudo. Dakle, sad da li je najbolji, to je Pešić rekao, ne možemo da komentarišemo to. Ali Kuzma, bi volao da vidiš Jović u Zvezdi? Evo ti konkretno. Stefana. Stefana ili Nikolu? Koga pre? Nikolu. Opa, bato. Pa ako mogu da biram. Pa mora da ima nešto, neko zašto. Pa ima zašto. Uz divljenje Joviću kako je odradio i svetsko prvenstvo i sve što je se oko toga, što je bilo vezano za to, znaš kad postoji uvek neka briga da li će izdržati celu sezonu. To ti ne treba. Mislim, klubovima koji zavise od igre na toj poziciji, to ne treba. Nažalost, imao je isuviše tih nekih povreda koje su ga prečesto odvajale od terena. Ne sumnjam ja u njegovu volju, ne sumnjam u želju, ne sumnjam ni u njegov kvalitet, jer on zna da se vrati i da se podredi kolektivu i da igra sve ono što se od njega očekuje, ali prosto rizik je veći, samo zbog toga. Hedl se oporavlja od operacije kolena, ligamenata kolena, kaže Crni Grobar. Da, to je sve uvek onda pipavo. Ko je Hedl i odakle? Mislim da je on neki ono Severna Karolina, tako nešto. Zašto ljudi ne vole Lebrona? Ne znam koga ne voli. Lebron je po vođenju računa telo najdisciplinovaniji. Jeste, to definitivno jeste. Troši mnogo para, pronalazi neke načine kako da sve to sredi, ali ipak on drugačiji građe. Ako govorimo o tome ko je naterao svoje telo na najveće napore, mislim da su to ispred Kobe i Jordan. Cousins, Monar, kad se već uzimaju 3x3 igrači. Luka, šta kažeš, novi fizički napad na Madara od strane navijača Bešiktaša, prosto nevjerojatno 15.000 ljudi, to je taj njihov rivalitet Bešiktaš-Fenerbahče, gradski derbi, ali kad smo već kod toga, Madaru želimo da se oporavi što pre, ja mislim da je vreme da se razmišlja o Olimpijeviću i njegovom povratku u Zvezdu i da to bude na duže staze, zato što ne bih da se propusti neki prilike. A kad sad to? Sada za 2026. Dok ti traje, Duki? Dok mi treba. Ja sam sa Sveropolosom potpisao. Stani, je li bio dogovor sa Teodosićem? Koji? Je rečeno da je bio dogovor s Teodosićem kad završi Virtus ove sezone dođe u Zvezdu. Da je se znalo još pre ne znam koliko. Ne znam što. Ne znam što. Mm. Imaš neke informacije koje ja ne. Zato što će nam proleteti takvi treneri, naši, a mladi. Alimpijević je sad otišao korak dalje, vratio je Bešiktaš. Bešiktaš, prema mom mišljenju, uopšte nema toliko jaku ekipu. Isto je važilo i za Bursu. Dakle, on čovjek pravi rezultate. Nije to funkcionisalo u tih nekoliko meseci u Autodoru. Očigledno da mu je ovo sredina gde se mnogo bolje snalazi. Mnogo veliko iskustvo je stekao. Sad mislim da je u pravim godinama da se razmišlja o povratku. Ako će neko. Mislim da bi za Zvezdu najbolje bilo da uvrati u nekom trenutku Sašu Obradovića, jer je on zvezdina ikona u sve probleme koji su bili. A da je Alimpijević ta druga opcija. Iskreno, strani treneri i uz dužno poštovanje Duške Manovića, njega ne gledamo kao stranog trenera, ali on je ipak profesionalac. Alimpijević je povratnik u Zvezdu. Saša Bradović je povratnik u Zvezdu. Mislim da bi bilo dobro za jedni i za drugi da se to u nekom trenutku ostvari. Kuzma se očigledno ne slaže, pošto on tako ne, pa nije, nego ima čovjek i ugovor tamo i radi dobar posao i ugovor je u Sveropolosu i sve to jednostavno... Ne, govorim na duže staze. A, dobro, duže, šta? Ne duže, to o tom potom. Najbolji igrač Evro Kupa. Šta treba kažem? Pa ti. Te ne usetim koji igra uopšte. Nije ti možda ovaj TJ Shorts. Najbolji igrač Evro Kupa je, znate ko? Nikolas Brusino. Slažem se, potpuno se slažem.
Messina do 2026 u Milanu. E, to sam teo da prokomentarišem. Znaš, i potpišeš neki trogodišnji ugovor sa ovim i malo si u nekim lošim odnosima s trenerom. malo si skrajnu, znaš, i vidiš neki rezultati krenu da se ovaj, da se gumilaju loši rezultati, ti možda dobiješ malo više minuta i sve nešto govori ka tome da možda jednog dana oni kažu, bop! Sad ga produžamo na još 3 godine i samo potoneš onako i shvatiš da se neke stvari neće promeniti. Mislim da je ovaj, gospodinu Armaniju bitno da je Messina tu. Što gospodinu? Što gospodinu? Kako smo Ralfa Lorena na početku nije bio gospodin? Ne, ne znam kakav si ti sa Ralfom. S Ralfom je okej, okay, sa Armanijem ništa. Možda mu je bitno da tu postoji neki klub, da se tu nešto vrti, da tu tako, eto, to, da se malo tu reklamiraju, da nose lepe dresove, da to sve lepo bude. Rezultatski, da ga nešto zanima, ja stvarno bi se zapitao, jer nemoguće sa toliko, ne samo novca, sa tim brojem igrača, u ove 4 godine uraditi to što su oni... Ja miš da bi uradio više sa Armanijem od Messine ti? Ja sigurno. A ja? ne znam za ove druge slobodne trenere. Luka, da li Crna Gora može do olimpijskih igara u košarci? Ne možete verovati koliko se tome nadam, ali jako teško. Da se razumemo, dakle, čitali smo one grupe. Da. Dakle, moraju da se naprave dve senzacije. Dakle, teško. Nije nemoguće, ali baš teško. Kako bi izgledala Zvezda da je ostao Kampacu umesto dolaska Napiera? Ne volimo to kad bi bilo šta je bilo, ali izgledalo bi bolje. Evo, to bolje da sigurno, pa nema šta. Da li Stef ili... Jer Kampacov, da bi... Kampacov ostanak ne dolazi Jago. Nema potrebe za Jago. Dolazi Teo i dolazi još jedan playmaker. Ako treba. Ali to je onda potpuno drugačija priča. A kako bilo bi to sjajno. Pituju šta mislimo o Toniju Kukuću. Šta mislimo? Da. Pa jedan od najboljih svih vremena, nema šta da mislimo. Sad ću ga zovem. Koga, Tonija? Se nije javio kad sam ga nazvao. Da, stvarno, jebate. Sad ću zovem stvarno. Možda je izbrisao broj tu. da, možda ne zna ko je. Evo, piše Toni Kukuć, evo je slika. Zovi. Sad ćemo da zovemo Tonija. Ako se javi, da ga zovemo da se uključi malo. Što da ne, Tonija je faca. Dakle, zašto ga zovemo 11 noću? Zato što sam siguran da nije u regionu, gde god da je, plus 9, a inače minus bi 9. Ga zvali, inače bismo ga zvali tada. Evo ga. Ajde, okreni. Znam život i mogu. Pa vidim. Da pitamo čovjek šta radi. Ajde. Luki Kuzma, pitanje Topiću 12. U Parizu. Ako mi se javi, reću bok. Majke. Kaži bok i beži. I gasi. Ovaj Topić u 12, nadam se, će biti u 16-20 ili tako nešto i da će se boriti za nacionalni grb i vidjet ćemo ko će ovaj, za nacionalni grb. Ako se ne bude, ne mislim da je to uslov. Ono. Kada ćeš se boriti za nacionalni grb, Nikola. Mislim da će biti u sastavu, trebalo bi da bude. Vidjet ćemo šta će se dešavati do tada. Kad imaju oni prozori? U februaru neki prozorčići. Šta se beš igra tamo, tada? Evropsko. Kvalifikacije za Evropsku? Da. Pa nema šta drugo. Da, nema. Ali bude svetsko, da, svetsko u olimpijade, tako je. Hareli iz Rijeke Crnojevića. Jeste, da. Kuzma, da li misliš da si mogao da napraviš više u karijeri? Ako misliš da si mogao, zašto nisi? Mogu ja mislim šta god hoću, ali... Pazi ovako. Opa, na Vibre stilo nešto. Počeo sa 18, 17 i po. Imao četvorogodišnji ugovor od 90. do 94. sa OKK Beogradom, iz kojeg niko nije izašao. Evo, pogledajte ako imate ovi, one, imate Google. Pogledajte nekog igrača od Koraća, nekog igrača od Koraća koji je izašao iz OKK Beograda. Taj ne postoji. Do 94. sam imao ugovor koji je bio samo papir, a morao si da budeš u klubu 4 godine. Tako da ako me pitate da li je nešto moglo od moje 23. do 35. bolje od ovoga, možda da nisam polomio stopalo pred Atlantu, možda bih bio sam na širem spisku, možda bi bio... Koliko bi je širi spisak tad? Mislim da je bilo 16. Možda i više, možda ne znam. Danas je širi spisak 80. Danas je širi spisak 2004. To je bila priča neka među vama kao vas trojica iz BFC. Da, nije nas trojica iz BFC, nego smo završili tu drugu utakmicu i prilazili ljudi. Ljudi, ono... Ljudi relevantni, da. Ne Žika ispred trafike, da. Ne Žika, kažeš koji? Nema veze. Ali ovaj... Špenje da kažeš posle. A, pogotovo što smo bili hit, i Topalo i Topalović, i Topalo i Topija.
I polovim stopalo i sad tu bi možda sigurno što, ali ono što je vrlo bitno, nisam nešto mnogo mario za tim, zato što samo sam nastavio dalje. I eto, godinu dana kasnije sam došao u priliku da se borim za titulu i nije osvojena protiv Partizana, osvojena protiv Železnika, onda još dve, još dva kupa i tako dalje, još jedan kup i tako dalje. Ima onih koji kao podcenjuju malo karijeru Kuzminu u odnosu na neke. Verovatno je bilo boljih, bilo je sigurno. Bilo, tako. Bilo je kako nije. Ali voleo bih da nabrojite recimo igrače koji su igrali tri sezone Evroligu i da su igrali Evroligu. I da nisu bili u reprezentaciji. Pa dobro, to je sad već teže, ali govorim igrači koji su... to je cela u stvari priča. Ja sam se pojavljivo tamo gde su bili uglavnom igrači iz reprezentacije. A je bilo ponuda da... A dobro, ne može sad da bude ponuda. Negde da uzmiš neko drugo državljanstvo? Bilo sam makedonsko. Pa što nisi igrao za Makedoniju? Već sam bio godinom. Nisam uzmao da bi igrao, nego da bi imao pasoš. Ti Gečevski bi bilo super. Ti pa upozno, sve sam ja njih znao. Nije, na Movski već nije igrao. Nije, a? Nije. Gečevski je bio, ne, nije, bio je, jao, bio je jedan, zaborio sam. Jordančo Davidkov bio trener. A Ivica Mavrenski? Nije, Ivica Mavrenski, pa on je Makedonac, ko što sam ja sa Aljaske. On je Makedonac koji ti. koji ti. Nema Ivice, da Ivice. Ivica radi u Mađarskoj, na, ja mislim da radi kod Rad Gebera na akademiji. Ni Morenski, ni vidu Makedonija. Nikada. Koji ja lepo si rekao. Nikada, jednom su leteli za Grčku i to je to. Da. Mnogo dobrih pitanja, ljudi, ali mi smo ušli u treći sat. Da, i idemo sada. RTL u Zvezdi, šta mislite dok još nije prestar? Dobra ideja, Kuzma ga ne voli. No, nikako. Ma jo. Ja kažem, ma, 100%. Kak, ma, uzmi bre samo i sad iz Google-a ima tamo. Ali vrati Šabaza u Sankt Peterburg, zoveš šaba? Ovog iz Zenita, daj samo, telefon. Samo vratite onaj, premotajte i pogledajte moment kad uđe RTL šta se dešava na terenu. Znači to nema veze s košarkom. Bambara. Pogledajte četvrt finale svetskog prvenstva 2014. u Španiji, kad izbacio Španiju sam. E pa tu jednu možete gledati. Ali tu gledajte. E, onda ga zovete zbog toga. Dobro, i onda se nervate kao za Napier. Ako imate Google, ovi što gledaju na YouTube, oni nemaju Google, oni imaju Bubble. Da. Kako komentarišete izjavu Željka u KK Dubaju i Euroligi? Ja ne znam koja je bila izjava, Kuzma, ti znaš? Ne znam. Ne znam ja. Moram da otvorim neku društvenu mrežu, očigledno. Luka, šta je sa Frazerom, onim iz FNP-a? Kako igra, jesi li ispratio? Jesam, prenosio sam ga. Ne, nisam ga prenosio Zenitu, prenosio sam ovog Bryce-a. Bryce-a Jones. Frazer? Jel smijem da pričam, Kuzma? Ne smijem pričam. A pusti ga, batali ga, ko zna te sad. Nećemo da pričam. Pričamo kada budemo iza kamere. Daj bre, imam i one free betove. Daj bre nešto da krenemo. Jao, čovječe, bre, da, kako ajde ćemo, da lajkujte bre... pa da dođemo do free betova. Nema još lajkova, 500. Nema. Luka si zvao Vasiljevića, nisam, sad sam zvao Tonija i Toni mi se ne javlja. Luka Božić u Zvezdi ili Partizanu? Ne, rekli smo milijon puta. Šta je bilo s onim iz Monara što je davao prosjek 30 pojena? Jednog ga u Merkiz Efendiju ne igra. U Manisi. Manisi. Gde je davao prosjek 30 pojena? Misliš, u Monaru? Ako računate šutnute, on šutne za 30 pojena, a da 5. Sem onu jednu utakmicu što je dao 47. Kaže, igraju Pik Kuzma i Pero Antić. Ma nije, mlađi možda Pero od tebe mnogo. Ne bi ga zakačio Makedoni. Pero Antić ne bi zakačio sigurno. Ne bi. Da. Luka, jako dugo pratim i oprosti ako nije primjerena tema, ali tek sinoć naletim na članak... Nije primjerena tema. Da, nije. To je bio neki bug. Topi topalo, slušaj, topi topalo, šta je nastavak? Kuzma slomi stopalo. Kako ljudi imamo pane napne, to je nevjerojatno. Kuzmanovski. Kuzma uzme makedonski pasoš da bi se pravio važan po gradu. A, iš se ovako, iš ovako, viraju iz džepa. Da, ima još mnogo dobro. Ima jedan biser sa makedonskim pasošom. Ajde, tamo nijemo vremena. Gandhi već tamo... Da, slušaj, moj brat od strica radio u Afganistanu. U američkoj bazi u Kabulu. I nazove me jedan dan i kaže, jeli Burazaru, odakle tebi makedonski pasoš? I on objasni kako sam došao do makedonskog pasoša. Ja kažem, šta će ti makedonski pasoš? A on kaže, kada se prijavljuješ za posao u bazi, imaš Evropu, podeljeno je na kategorije zemlje trećeg sveta. Cela Afrika, jedno govance, onako crveno, u sred Evrope, jedna tačka. Ej, svi ostali imaju bolje uslove sa drugim pasošem. Znači, cela Afrika i Srbija.
I on traži makedonski pasoš da bi imao bolje uslove. Pa dobije. Ne znam šta je uradio. Ali neverovatno, kaže, on kad on je bio, on je zvao one nadređeni, rekao kako je ovo moguće da stoji, kaže, to je taka je direktiva bila. Luka, aj zovi nekog u vremenskoj zoni gde je sad 4 ujutru. Naćemo nekog. Da li Kuzma zna ko je Nikola Manolović, sad igra u borcu? Ne. Nikola Manolović. Pitali su te za Vladimira Dašića iz Kraljeva. Da, šta s njim? Ja, znaš ko je? Da. Da li si igrao protiv njega? Jesam, ja mislim jednu sezonu. Da li to nije ovaj Dašić? Nije. Da vidite tatu Vladimira Dašića kad smo Kuzma javili u Podgorici. To je najveći car. Mi već završili, sad treba da se vraćamo nazad. Već imamo avion i sve. I čovjek sretne, ajde samo da ostanete ovo. Pa nema, ne, pa pojedite nešto. Gde se toliko... Pa ne možemo, pa pojedite nešto. Pa samo, ajde, molim, ajde, ajde samo pojedite nešto. A onda može da se popije. Pa ne samo, ajde, možda da doručak, može. Evo ja, častim, kako je car. Znači, veliki pozdrav za tatu Vladimira Dašića. E, ajde, ja sam spremio nešto, u stvari, dobio sam jednu poruku. Idem ja na brijač. Dobio sam jednu poruku od druga, koja je prilično interesantna. I onda sam ja u dolasku od Vladana. I onda sam u dolasku ovamo smislio pitanje za zeleni brijač. Pitanje za zeleni brijač od druga Vladana. Da. Idemo sad. Hajde. Kakav je epilog kada se u istoj sobi u Bučovom stanu nađu Buč i Vincent? Ja, Vlajko, šta mi radiš? Kakav je epilog kada se u Bučovom stanu Gandil, znaš čemu nađu naš dragi Kuzma? Buč i Vincent. Ne, u stanu. Kakav je epilog? A ko su gospoda? Molim? Ne, ugasi i svetlo. A, Buč i Vincent, znam. Zajeban, pa je sad ovo, tuča, zajeban, nikakav, smrt, ubistvo, spavaju zajedno. Smrt, jel smrt tačno odgovor? Pa nije tačan, šta se desi? Tačno se zna šta se desi. Ubiju se. Ma viš da pričaju bez veze. Svađa, silovanje. Ma ne znam o čemu pričaju. Taj jedan koji zna i dobit će brijač zato što zna šta se desi. Buč upuca Vincent. Tako je. Darko Kovačević dobije zeleni brijač. Darko, bravo, Dari! lukekuzme@gmail.com šalješ adresu, telefon i ime. I šalješ da si dobije zeleni brijač. Ajde da lajkujemo, da stignemo do 500 lajka, pa ćemo onda da idemo dalje. Pitaju me ovde za Toronto, bit će to super, samo da se još malo slože kockice, zaista je jedna dobro popunjena ekipa, ja od Scottie Barnesa očekujem još više. Gde je nekadašnja perspektiva srpske košarke Nemanja Matović? Ja, ljudi, da vidite šta je radio Nemanja Matović. On je počeo u Tadiću, on je 83. godište, zajedno smo počeli u Tadiću. I onda smo se zakačili na, bile su pripreme reprezentacije na Zlatiboru. I ja sam bio u sobi s nekim malim, a on je dolazio stalno kod mene u sobu. A ja sam imao neki viruščinu, neku neđu. On je mene toliko zasmejavao, ljudi. To je jedan od najduhovitijih ljudi na svetu. On je mene zasmejavao toliko da nije ti dobro. Znači, to je prosto nevjerojatno. Pritom je ovog malog nešto zezao na Zlatiboru. To je bilo, gde smo li smešteni? Da li u Kikindi? Šta je ono pored Kikinde? Kikinda i? Golija. Kikinda ili Golija na Zlatiboru, ono dva hotela. Ako. Kikinda ili Golija. Ovaj, tako da, ne znam šta se desilo s njim. Posle, koliko znam, bila neka povreda ramena. Ali znam da kad smo bili klinici, dolazili smo stalno na trening i tata i burazer. I ja volim da ispričam moje. Sa? Moje, pa sa njim. Sa Matkitom? Da. Dakle, svi ljudi oko mene, apsolutno svi, bavili smo se istim poslom. Su rekli da je to čudo. Ja dan danas ne znam o čemu su pričali. Što? Pa evo, ne znam, što nije čudo. Kako je protiv Radnički, kako je vodio protiv Partizana, ono, u Radničkom, pa je onda krenulo povreda ramena, hronična problem. Sve stoji. Nije se on isticao mnogo u 83. tom godištu. Tu je bio Toma Tomović, govorimo o tome o samim početcima, ali bio u reprezentaciji rano, bio u reprezentaciji, znači 97. To je reprezentacija 83. On je bio tad reprezentacija do 14 godina. Tek sastavljan, trebalo da idu negde na neko prvenstvo, ono, tek se spremaju sledećeg godina. Mišljenju Harisu Brkiću pogledaj, naravno da Kuzmin
Kuzma s njim imao blizak odnos i bili su saigrači, tako da pričali smo o tome. Kako nam se zvao taj podcast o Harisu Brkiću kad smo prolazili? 21? Kad smo kada počinje? 21 kad je bio Ratko Varda. Da, kad je bio Ratko Varda, pa jest. Možeš da pogledaš to. Marko Lukić kaže, doniraš jedan, mi kaže, može Kuzma nešto da nam ispriča na makedonskom? Ne mogu. Mogu ja. Ja sa drugarima na Ohridu. Moj jedini odlazak u Makedoniju. Ikada. 2000, ne znam koja. Već sam vratio iz Amerike. Ja polupam skroz. I sad ovo jedan drugar ima koji stalno, ne mogu kažem pravi problema, ali stalno zajeba. I sad mi upoznamo neke devojke tamo. Bili smo klinci i sad njih dvoje tamo nešto u sobi i čuješ ovo nešto vrišti. A ovo je Zeza. Toše Proeski je umro jako nekoliko meseci pre toga. I on nju ubeđuje, pazi, devojka, tineđerka koja je tamo ime Toše Proeski bio sve i dalje. I on njoj kaže, Toše Proeski se pred smrt deklarisao da je Srbin. Daš koji haos nastaje. I sad on nama to imitira ujutru i kaže, on kaže kako ona njemu rekla, kaže, veća glupata nikad nisam čula ta. Pa nije, tako ne, nije sigurno. Ali pazi, koja je to scena? Legenda najveća. Luka Kuzma, kako komentarišete Armani? Komentarišemo da neće doći do play-offa. Do 2026. neće ući u play-off. Eto, to je moja prognoza. Luka, kako komentarišete da su tri najbolje poentera u NBA ligi Evropljani? Govori to više o US ili evropskoj košarci? Pozdrav. Da, misliš na Embiida? Ne, čekaj. Jokić, Embiid, Janis, mora i Luka tu da bude negdje. Mislim da su četiri najbolje. Ali, ma da, Amerikanci su gotovi. Nema toga ništa. Piše kući propalo. Tako je. Ajmo, Kuzma, da mi najavimo meč koji Partizan igra sutra, zato što smo se zato, između ostalog, i okupili. Dakle, Partizan igra protiv Monaka od 20:30. Prošle godine Partizan je pobedio Monako ubedljivo. Rezultat je bio u areni 100:80. Partizan je pobedio Monako onom, sećate se one završnice Kevina Pantera. Tako da ja volim tradiciju, volim kad Partizan sa Željkom ima 2:0 protiv Monaka. To su slični timovi. Jel nam to govori s Kuzma nešto za sutra? Dakle, nema tu mnogo pomeranja u odnosu na ono prošle godine. Ni u Partizanu, ni u Monaku. Ima jedan otišao i došao. Ali to je otprilike to. Nema mnogo pomeranja, imamo malo drugačije početke sezona, Monako sa lošim startom, pa onda dosta dobri, sa mnogo samopouzdanja igraju, ali i oni osciliraju. U krajnjem slučaju, postoje neke utakmice koje oni jure, neke utakmice koje ne jure. Mislim da se o tome radi. Boli ih, pa tog Majka Jamesa, a i sigurno Saleta Obradovića, ta dva poraza. Misliš ipak, da si boli? Pa znaš u kom smislu? Saleta boli ovaj? Pa znaš u kom smislu? Da, ne, Jamesa možda ne, ali više kada se skrene pažnja na to. Ali Sale bi voleo da dođe do pobede protiv čoveka od kojeg je sigurno i učio i igrao svoje vremeno. Je li igrao? Jest. Ko? Nije, još nije igrao. Ko bre? Sale. Šta? Pa da li igrao protiv Žoca? Željko je prestao 90. Da li igrao fizički? Da. Pa mislim. Sale, pa jes kako Sale, zašto nije? Yes. 90? Pa da. Pa koliko ima godina? Ima 18 godina. Pa da. Sale je stariji od mene, kako 18 godina. Što bi imao 18 godina. Nije ni važno. Dakle, od učitelja, mentora, trenera, šta god, i naravno u Beogradu. Mislim, kad bude došao, želeće sve to da se promeni i tradicija. Imaju potencijal, imaju dosta uigran tim, malo uigrani, ako me pitaš u ovih prvim kolima pre ove utakmice, završnica ove utakmice i evo ovog duela protiv Železnika, ali mislim da Partizan pravi veliku stvar ako pobedi, prvo održava svoj teren čistim i ulazi u uvertiru druge utakmice sa pobedom, što je nenormalno bitno. Mnogo značno je to što Partizan već dugo u Beogradu, zato što može tu mnogo tako da se trenira. Tako je, tako dakle, je. Ovo je sada period koji može da bude prekretnica ove sezone što se tiče Partizana, ova pobeda sada posljednja protiv Panathinaikosa, posebno na onakav način da kada se ekipa vrati od minus 10 protiv onakve ekipe gde smo rekli da ima toliko tih nekih emotivnih povezivanja i ličnih i ovako,
To mislim da je bila jako bitna pobjeda i ono što bi Partizan mogao da nastavi to je, dakle, da ja recimo ne bih bio zadovoljan sa 1-1 sada ove nedelje Partizana, zato što su oba meča kod kuće. Da, što oba meča kod kuće, tako znači, je. Znači, da je na strani Monaku, pa kažeš jeste 1-1. No i 1 i vratiš se kući srećan, šta? Ali Kuzma, koliko recimo to što je Monako probio te led, prošle godine su izgubili ubedljivo od Zvezde, prošle godine su izgubili ubedljivo Partizana, sada su došli, pobedili su Zvezdu i to su pobedili, ne možemo da kažemo da to bila je onako rutinska pobeda, ali je bila sigurna. Dakle, pokazao se taj James, dakle, njihova, nije to bilo pred dva meseca, bilo je pred mesec i nešto, ali su oni u areni, u jednoj atmosferi, pokazali da mogu da ovdje, yes, pritom su izašli iz one serije, sećaš se, bilo 0-2 ili nešto. Jeste, dakle, kako se sećaš te utakmice? Koga se još sećaš osim Jamesa? Zaista je pogodio neke neverovatne stvari i odradio neverovatne stvari i podelio neverovatno korisne lopte. Sećam se da je pohvatao neke lopte John Brown, neke jako bitne. Neki su i možda dao tih svojih 4 dvojke. Da. Nije tu sad bilo igrača koji su odskočili. Dakle, nije. Ovde ipak sve zavisi od njega. Zavisi zato što oni igraju sa nadahnućem, on kad vidi punu dvoranu i Obradovića i sve ove i oni imaju te njihove duele sa Panterom, ko je tu jasne, bolji, ko je šta, to sad sve ode u ovom ili u onom pravcu. I Željko i James imaju jako lep odnos, što verovatno i jeste neka vrsta respekta i dokazivanja. Tako, sada ću da... i on će igrati i igraće zaista da dokaže. Kako će to izgledati i koliko će uspeti Partizan, to je mera koja je vrlo bitna. Ja mislim da bi trebalo da ga, kao što su radili i ranije i kako su pobedili, znači to je terati ga da lopta mora da ide od njega. Čim ide od njega, neko drugi je u pitanju. Pitanje je koliko su oni sposobni da iznesu težinu publike, koliko im smeta pritisak, koliko vide sve ili ne vide, koliko čuju ili ne čuju, ali jedan od uslova je da ga svedu na manji broj poena ili na lošiji procenat šuta. Mislim, samo to budu neki šutevi koje on može da pogodi, ali mu otežati maksimalno. Dakle, niko da ga ne napušta, ni u jednom segmentu utakmice. Kuzma, imam jedno, slušaj sad ovo pitanje. Je li Obradović igrao za Obradovića? Ne? Da li je Saša Obradović igrao za Željko Obradovića? Jeste. Igrao je to prilično, tako. Igrao je 95. Šeste igrao, tako. Jeste, igrao. Saša Obradović bio u olimpijskim igrama, dakle, igrao je duže od jedne sezone. Dakle, Željko Obradović je bio trener Saša Obradovića. Vlada Kuzmanović je bio trener Luki Spasovsko. Sutra ja da vodim, sutra ja da vodim neku ekipu. Iz onoga što si vodio, ti mogu da vidiš nešto nešto da prepoznaš. Ja bih. Ne, neki stil, nešto. Naravno, ali vidi, to je dosta transparentno. Posebno kada su se ovoliko... To je dosta transparentno, znači ti ako pogledaš, vidi, ti ako pogledaš, imaš, a Sale ima svoj tim ljudi i kažu daj im utakmicu od prošle godine. Pa vidjet ćeš iste principe po kojima će igrati. Tako neće je. Sad Željko izmisli neki novi princip koji ne postoji. Niti ima vremena za to. Dakle, on sad treba ove igrače koji su to već radili da se podsete, a ovi koji nisu da nauče. Tako da, naravno da može. I on je i mora da spremi neku priču za to. E tu je ta tanka linija, tu dolazi do izražaja kvalitet. Ko uspe da spremi da prevari ovog drugog. Zato što ako ovaj očekuje, neko mora da dobije utakmicu, neko mora da donese neku prevagu. Imaju jako dobar sastav, homogen, vrlo se deluje mi da su jako dobra ekipa, bez obzira što imaju jednog nenormalnog individualca kakav je James, ali očigledno da im je on pokazao da može da se pobedi. I očigledno da je on postao malo drugačiji jer nikad više nije delio lopte i imao veći broj asistencija nego ove sezone, što je neki novi kvalitet njegovo. Možda je prošle godine bilo lakše gledati samo njega jer znaš da ne ide lopta nigde. Koliko može da bude iznenađenje za Sašu Obradovića baš taj faktor Kabokla, zato što njega, kao što kažeš, gledali smo prošlu utakmicu, Kabokla očigledno se nameće kao bitan šraf u igri Partizana. Da li misliš da on sada pod košem, zato što znamo da Monako ipak nema toliko snagu pod košem kao neki timovi, uz dužno poštovanje Mote Junasa i ovog Hola. Dakle, to su ipak igrači gde fizički Kaboklo snagom i rukama, ne samo da može da parira, dakle ne govorimo sad ono čuva ti Jusufa fal, ili te čuva ko mađe, pa sad ti ipak tu moraš nešto da radiš drugo. Ali mogu da ga napadaju s polja. Sporije. Jest. Sporije i ulazi tu u problem. Ali nije, Motivunas šutira za tri, ali nije Motivunas neki ne, sad. Ne, govorim ti ako je na Brownu, ako je nekom ko je undersized, pa da se tako desi. Oni mogu da prodiru i ozbiljan problem. On mora da se čuva, on mora da se čuva i da prati, jer je mnogo viši od svih nekih potencijalnih konkurenata, ako baš ne bude Motivunas, ali od njega je brži. Dakle, mislim da će ga izlačiti i pokušavati da probiju.
to je na ovoj utakmici posljednje bila i najveći problem Kaminskog, što je u nekoj dobroj odbrani celokupne ekipe on bio taj kojeg su probijali. I to mora, mislim, na tome mora i da se radi i da prosto postanu svesni da su to momenti kad ti braniš koš. Ako su šest pokušaja odbranili, taj sedmi ne sme da prođe iz prostog razloga što je kraj napada, pa ako zaustaviš taj, više nema ko. Ali, pazi, svaki igrač ima svoje slabe strane i to se vrlo lako vidi, ali Kaboklo mora da nauči polako da se čuva faulova, pogotovo kada nema ipak Kaminskog koji donosi određeno iskustvo. Ne kažem ja da tu neće Tristan ili Koprivica odraditi neki svoj deo posla. A ne mogu da je, možda ih pustiš igraju 20 minuta i kažeš samo cepajte. Da. I samo da vodi računa da ne uđe u problem sa faulima. Kao što je Kaminski ušao, pa se to ispostavilo kao super rešenje što je ušao Kaboklo. Možda ne bi ušao u tom momentu. Da. Monako je pobedio Pariz u 14. kolu da. Francuske u prvenstvu i tu prilično ubedljivo bilo 84-62. Neko je pitao ovdje, možete da prođete sada igrače Monaka, možemo. To inače radimo kada predstavljamo timove, pa je pitalo možemo Valenciju, da se razumemo, sutra ćemo raditi Valenciju, dakle radimo ove nedelje kao u standardnom ritmu kad je duplo kolo, dakle sutra u 11, odjavljamo Partizan, nadam se pobedi Partizana i najavljamo Valenciju koja je dan kasnije, pa onda odjavljamo Valenciju i najavljamo Partizan, pa onda posle odjavljamo Partizan i najavljamo Zvezdu, tako da idemo tako u krug do petka uveče. Dakle, sad govorimo o ovoj ekipi koja igrala protiv Pariza. Petorka je bila Blossom, Gemžajte, James, Strazel i Tarpi. To nije sigurno petorka koja će igrati sutra, dakle jedini koji će ostati tu je vjerojatno James. Strazel jeste neko ko dobija ove sezone malo više prostora, ali to je zato što je bilo na početku problema i sa povredama Lloyda. I nema Lloyda još. Pitaju da li će Lloyd biti neki faktor. Ima, igra. Igra, da. Blossom game igra sve bolje i bolje. Ja njega iskreno nisam video kao nekog bitnog igrača, ali on defanzivno neko ko može da radi stvari koje James i Lloyd ne rade. Tarpi, čovjek ja mislim bio u 12. u francuskoj reprezentaciji, dakle ni neko koga treba da na bilo koji način pocenjujemo, ali recimo JT ima mnogo manju ulogu nego što je to bio slučaj u Virtusu i što se očekivalo, čovjek je bio MVP jeste, one sezone, tako da očigledno tu nešto nije kliknulo. Evo ja malo drugačije sam rekao, išla lopta, drugačija raspodela bila, drugo on je imao neku slobodu u tim pozicijama u kojima se nalazio, njemu omogućavalo da skače, koliko je imao skokova u napadu po utakmici. John Brown, igrač koji ima nevjerovatnu energiju, koji će uvek da pokupite neke lopte koje su otpaci i koji protiv Zvezde i Partizana redovno pogađa šuteve, dakle to vam je 100% sigurno, dakle John Brown će sutra da pogodi par svojih šuteva sa polu distanci ili sa 6 metara. Petar Korneli, samo da nam ne da trojku iz ćoška, ja kada na njega pomislim, ja pomislim kako ili šutira trojku iz ćoška ili fintira pa napada onda po čarnoj liniji prodorom. Dijalo je za mene jedan od najsvestranijih igrača u timu Monaka zato što mnogo dobre stvari radi u odbrani, igra vrlo rezonski u napadu, uzima šuteve kad treba, prodire kad treba, učestvuje na ofanzivnom skoku, dakle nije neko ko će da bude u prvom planu, ali će definitivno da može da vas povredi. Hall je neverovatne fizičke predispozicije, mene on recimo podsjeća tako na Lesora, po u smislu tako neko zakucavanje, neka blokada i onda odmah reakcija, dakle igra onako sa puno emocija. Jordan Lloyd, nevjerovatan napadač, ali Jordan Lloyd je naravno dobro deo propustio ove sezone zbog povrede i vratio se, pa je onda opet bio povređen, tako da ne znam u kakvom je stanju. On je sada protiv Pariza odigrao 10 minuta, ne verujem da će sad odjednom Jordan Lloyd kao da igra ne znam koliko, ne znam iskreno ni kako je. Neće, ako sve zaista se bude dešavalo na terenu. Mislim da oko njega kao Zvezda, Partizan, da kao postoji ikakav odnos, toga verujem da ne. Posebno ne u onom periodu kad je on bio u Zvezdi, tad Partizan nije bio neki bitniji faktor. I znamo šta se sve dešavalo. I dolazimo do igrača koji, moram reći, meni onako prilično značajan, to je ovaj Elio Kobo. Dakle, Elio Kobo je mnogo, da kažem, pouzdaniji play od Jamesa. Ne samo play, nego mislim da je tamo... A kako se onaj dvojka, trojka, onaj što nekad pogodi, a nekad... Guatara. Da. Guatara koji se namesti, ali spot up shooter, on ništa ne može rešiti. Jeste, nekada ne pogodi. Ja, možda bude 6-6, možda bude 0-9, jeste. Znači, to je neko koga se treba paziti. Samo da se ne desi, ne bih volio da se Zvezdi ili Partizanu desi taj moment kao što je bilo sa Maodolo.
da ti imaš potpuni fokus na nekim drugim igračima. Tebi kad dođe a ovaj da krenje, da, da, da. A zato što ovaj okolo... Samo, da ne primi, samo da ne primi Mirotić. Ti se potrudiš da ne primi Mirotić, a ovaj bombači. Dakle, u Monaku ima dosta tih igrača koji mogu iz drugog plana da, da odrede posao. Okobo imao neke fenomenalne partije prošle sezone, ali imao i jako dobre partije ove sezone i on je evo već nekoliko utakmica za redom je dvocifren, neko ko gleda mnogo više ka saigračima od Jamesa, u smislu da mu je to možda prva opcija, Jamesu je to samo ako nešto njegovo ne prođe. Tako da Monako će biti ozbiljan izazov za Partizan. Monako ima pet pobjede za redom u francuskom prvenstvu i u Euroligi, a pre toga su izgubili ona dva vezana meča, mislim, baš u posljednjem duplom kolu Euroligi, ako se ne varam, kada su izgubili od Efesa i od Reala, dakle od dve, da kažem, ozbiljne ekipe, ali Monako je takođe tim koji je uhvatio dobru formu, koji je počeo sa onih 0-2, sećate da ih je Virtus ubio 30 i nešto razlike, taj meč sam prenosio, ono bilo neprijatno, brzo su se izvukli, baš pobedom protiv Zvezde, tako da će biti vrlo interesantna utakmica koja počinje sutra od 20:30. Prošla utakmica, Kuzma, 100-80, sa ovakvim... sa ovakvom energijom sa kojom Partizan igra u napadu u areni i sa nešto slabim odbranom i znajući Jamesa i kako Monako, možemo da očekujemo utakmicu opet na veliki broj poena kao prošle godine. Da. Kuzma vam poručuje da igrate plus u kladionici, ne znam kolika je granica. Obavezno. Da, sve stavite. A svi ostali koji neće da igraju, da se jave. Tako je. I to je to. Ljudi, da vam kažem da, Kuzma, još nešto prokomentarišeš Partizan Monako? Ne. Zvezda Valencija, tu imaš sigurno. Pa to ću sutra. Sutra igraju Efes Panathinaikos, bit će vrlo interesantno da vidimo kako... Sada će biti interesantno, ovi dolaze bez 11 igrača. Koji ovi? Pa Efes. Pa ne dolaze, igraju u Istanbul. Pa dolaze na utakmicu. Mislim, dolaze na utakmicu. Ali Ataman protiv Efesa bit će zanimljivo. Neće biti zanimljivo Ataman protiv Efesa. Oće, to će biti. Pa naravno da će biti. Možda. Kako će ga dočekati Efesovi navijači? Aplauz. Pa naravno. Pa naravno. Alba Žalgiris. Ono čovjek skoro tri titule. Jeste. Alba Žalgiris, da ne prognoziram mnogo, i onda Olympiakos Real. Repriza finala. Ništa. Slabi, ništa. Slabi Olympiakos. Joj, kako ništa, ovo utakmica sezone. Bila bi da svoj komplet. Prvi si na sutra. I, ajde prokomentariš i Bayern Armani. Ti prviš Albu. Verovatno. Nije prviš, a ne Barcelona. Šta da prokomentarišem? Bayern. Škimiro Bayern. Me ne radim sutra. Bayern Armani. Me ne radim sutra utrak. Bayern Armani. Pa Bayern će iskoristiti ovo, ako nema Mirotića, da pokušaju, zato što su zaista u zaostatku. Laso nije neko ko je naviko na to. Ali mislim da, da se Mirotić povređuje u četvrtak. A, u četvrtak znači, mu je aktivna pa povreda. Pa tad se... Nikola, ako gledaš ili ako dođe kod tebe, stvarno nije loša namera. Ali razumi zašto se sumnja u povredi. Mislim da bi žrtvovali, recimo, kao ne igra ni protiv Bayerna, ni protiv... Ne igra uopšte, više, samo da dokažu, kao, ne, majke mi povredio. Kad ćemo gledati mu kao u februaru. Da. No. O, i svakako, Bayern ima imperative da se vrati u neki kolosek u kojem su želeli da budu mnogo povređenih igrača, zaista oni jedna od redih ekipa koja nije imala ni jednom kompletan sastav, ali baš onako oštećeni. Laso koji se... Pa neko će reći ne snalazi, ja samo mislim da je drugačije i da malo radi s drugačijim igračima nego što je to radio u Realu. Ali svakako će biti interesantna utakmica, on donosi tu energiju i Bayern želi pobedu, žele da pomere malo, da promene malo tok sezone i vidjet ćemo kako će da izgleda. Kuzma, igraju Priština i Lovćin. U ovoj ligi balkanskoj. No, odlično. E, kad smo već kod toga. Mali Luka Žugić, dobro igra, ne znam da li pratiš. Kad smo već kod toga. Dejan Tomović nam je poslao. Pa kako ga sad nema? Gde mi je sad poruka? Koji Andrak? Dok ti ne nađeš. Gani li imao fantasy? Nemam. Kako nemam? Pa ja nisam. Aba Liga i to. Ništa. Radili smo to. Radili smo. Radili, onda nema greške. Dok Uzma traži, ja ću samo da kažem. Evo, pa sad kao odjednom sad, evo ga. Ajde. Ja ne znam gde, šta se ovo deša. A ovo nije uopšte taj nalog. Pa ne znam šta se deša. Uopšte nisam na tom nalogu. Možda zato neće. Evo ga. Čekaj da završi. Kaže Dejan da je
lep događaj u Kotoru, a pošto on živi u Dobroti, činjenica da je aktiviran i da nastupa u prvoj crnogorskoj ligi najstariji klub u Crnoj Gori, a to je Kotor. Nastao 1943. i sad igraju u prvu sezonu. 43. Jeste, tako kaže Dejan, ja mu verujem. I pobedili su, nadam se da su pobedili, obično su levo domaći, 103-73, ne znam tačno koga, i poslao snimke te škole u kojoj se igra. I eto da, pošto mnogo prate naš podcast, da im poželimo puno sreće u ovoj sezoni. Kotorani, ovi, kakav Kotor prati? Da, ne da želimo, nego navijamo sad samo za vas. Ali, danas sam tek osetio ono, gledajući studentski centar i Megu, ono o čemu Kuzma priča, koliko je bilo dobro da ipak neki domaći trener. Uz dužno poštovanje ovog cara iz Slovenije, čovjek je prva liga, dakle ušao u teren 2 metra i ovako igra odbranu, igra on odbranu i samo tehničko odjednom. Kao, šta? Pa zašto? I vidi da je 2 metra u teren. Ponovo. Ne znaš šta, ne znaš nikako da se žališ i šta da reš. Ljudi, uskoro ispucamo nagrade, a moje je da vam kažem da u Evrokupu sutra igraju Turk Telekom Kluž, vrlo interesantan meč, Kuzma voli Turk Telekom. Hamburg Prometej, inače Birčević je potpisao za Kluž, znaš šta? Kako sad, nije više kod Čanka? Birčević, kod... Idemo dalje. Hamburg Prometej i Venecija London. Pitanje za prvi free bet. Protiv koga igra sutra Kuzmin Šljonsk? Ko prvi odgovori, dobija prvi free bet. I dobija. I onda idemo dalje. Šljonsk dobija, a? 100% igra s nekim prvim, je li tako? Skor. Da vidimo. Ko prati Eurocup, taj dobija prvi free bet. Morat ćemo da osmislimo nešto zaista da drugačiji ljudi dobiju. Jest. Free bet. Evo puno promaša, to mi sviđa. Vladan Gentić, kaže Burg. Bravo, Vladane, ti dobiješ free bet. Kuzme već ispucao jedan ovaj... Brijač zeleni. Brijač zelenka. E sad, hoćeš da sledeći, hoćeš free bet ili brijač, šta ćemo sad? Free bet. Kao bitno je. Kao, šta ćeš? Naravno da je jako bitno. Dakle, vi znate, hoćeš košarkaški ili ne košarkaški? Koji god ćeš. Staviš što ćeš. Ajde ti samo odaberi, košarkaški ili košarkaški. Dakle, jedan par NBA ovog in season tournament koji je na programu već za nekoliko sati. Samo nam treba jedan par, dakle, NBA koji se igra ove noći. Pitali ste me da to prokomentarišem, bit će jako zanimljivo. Će biti zanimljivo, Kuzma? Oće, kako da neće. Pa te neće, bude zanimljivo. Jedan par in season tournamenta koji se ne igra baš večeras, ali dajte jedan par. Je li izlazi Gandhi? Pa izlazi, ali ne znam koji je. Da, ne igra se večeras, već in season tournament za 3 dana, a ko nam je prvi? Šta kaže? Ajde, ti mi čiti samo koji je prvi, redom. Jesu rekli Boston, Indiana? Jeste. Leo Armando. Čak idemo da li je to tačno. Koju kosku sam uvalio sebi, Kuzma, samo kad bi znao. Što nisi rekao neko šarkaš? Pa, zato što samo te slušam. Boston Indiana je tačan odgovor i Leo Armando je dobio drugi free bet, je li tako? Dobro. Kuzma, hoćemo sada jedan brijač. Ajde. Ajde. Neko šarkaški brijač. Neko šarkaški brijač. Pošto ovde često pominjemo članove familije. Dakle, Kuzma i ja zajedno imamo 4 dece. Nabrojite, ja često ih zovemo po imenu ovde. Nabrojite dvoje. Bilo koji dvoje. Jel sam dobro rekao, a? Ovo je savršeno. Ovo je najbolji. Ovo ću posebno da upakujem i da pošaljem. Da. Kuzme i ja zajedno imamo 4 dece. Ko nabroji imena 2 deteta, može 1-1, može 2-0, ali ti češće pominješ sinove. Lavi Kosta, Lukardi, bravo, 1-1. Lavi Kosta je tačno odgovorio, ovi baš moraju da prate. A pa i sad ovo. Kolja Lav, Kosta Nikola, Kolja Lav, Kosta Stefana. Andrija Luka, totalni promašaj, Kolja Kosta, Kosta Lav, Mihajlo Sara. Da, da, to je blizu jako. Aha. Aleksa Miloš.
Šabaz i Jago. Ekstra. Naš Žika, knežek iz Novog Pazara, evo ga. Žiko, bre, desi, nemate 100 godina. Nego, znaš da je Novi Pazar jedno vreme, bre, ulagao u košaku dosta. Sećaš pre nekoliko godina? Jest, jest. Ne znam dokle stilu. To ni da, dokle. Ni dokle, ja. Da. Ni dokle ili donikle, šta misliš? Dakle, Lucardi dobija, šta smo rekli sad, Brijač? Smo Brijač da je Lucardi na free bet? Brijač je ostavljeno još jedan free bet. I free bet da bude isto neko šarkaški za kraj. Koji god da ćeš, samo da... Samo da završi ovu agoniju. Ljudi, ali samo pošto se ovaj NBA ne igra još nekoliko dana, nema potrebe da sada komentarišemo, tako da NBA ćemo da preskočimo. I vi već možete da pređete na ili-ili. A pitanje za treći free bet je sledeće. Kako se u originalu zove rumunska ekipa za koju je igrao Vlajko Kuzmanović i sa njom je osvojio Euro Challenge? Euro Challenge? Valjda. Ko igruješ u tom Euro Challenge? Lokomotiva Kubanje dalje? Lokomotiva Rostov? Rostov. Dinamo Moskovski region, Banvit. To su najpoznatiji. Banvit. To je bio Final Four. Asesoft. Andreja Hildrih voli da uzima free betove. I Andreja opet dobija. Tu je Mateja Babić. Te si vre Mateja, nemate neko vreme. Pa i sad ovo. Steua. Asesoft Ploješti. Ploješti je, to je pun naziv. Jeste. Krajova. Aha. Nije Krajova, blizu je Krajova. Da. E, Kuzma, ajde sada pređemo. Ajmo ili ili. Puštaj, Gandhi. Si pustio? Opa. Biće dok mi pričamo, a? Zato smo inače oslobodili ovaj ceo deo ovde. Da, da, da. Sada posljedate ili ili. Do tad nam ti, Kuzma, kaži... kaži nam... Malo još pojasni sada ono, odnosno, što si rekao da ćeš pričati za nekoliko dana negde, ali to ono što smo dobili mail na Luki Kuzma, tako? Pa jesi spremio, kad je? Ponedeljak. Ponedeljak? Ekstra. Imam 6 dana da se spremim. A šta, treba baš da se spremiš nekako, koliko treba da se drži na govor? Pa, kažu 45 minuta. Do sat, na englesku. Ja sam onako je čas, ako su, o, trajaći dugo, a? Razumijem, tako su rekli. 45 minuta? Pa još da spremiš one... Spremam puškice, spremam sve, znaš. I onda kao, i samo nešto da vam kažem. A ovde piše sve. Pa dobro, hoćemo da najavimo, to nećemo. Ma šta ću najavljam? Hoće ljudi da dođu. Je. E! Odlično, da dođu. Znam da imam nešto da pričam. Indiana, Boston i Sacramento, New Orleans igraju večeras, tako da to je inside tournament. Kaži. U nedelju, znam da ću to spomenuti još, ali za svaki slučaj. U nedelju počinje drugi turnir NLB lige. Šta je NLB liga? Košarka u kolicima. Mnogo vas je pitalo kad, šta, kako, gde. E pa eto, u 11.30 počinje prva utakmica turnira u dvorani Ranko Žeravica. Dakle, u nedelju ima i prenos na Arena televiziji, da znate. To u stvari neću da vam kažem, zato što onda će ostanete kod kuće gledati. Nema prenos nigde. Nema na sport klubu. Nema nigde prenos. Ima prenosa, nema na sport klubu. Dođite da pogledate. Singidunov nastupa, 4 utakmice su u pitanju i eto, možete vidjeti na licu mesta kako to izgleda. Znao sam da sam imao nešto. Imamo mnogo ili ili. Kuzma Makedonac ili Kuzma Rumun? Pa više Makedonac nego Rumun. Pa i sad ovo. Will Chamberlain ili Karim Abdul-Jabbar? Zaista su jedan i drugi legende, ali ja Karima recimo više poštujem. Pa gledali smo još. Glumio sa Bruce Lee-em. Jednog jednostavnog razloga. Ali bez zezanja, nekako sam danas razmišljao baš o tome koliko se sve promenilo, koliko su nekada centri bili dominantni, posebno dok nije bilo trojke, a koliko danas centri ne postoje i koliko je košarka evoluirala. Je li evoluirala košarka? Jeste. Reci da je evoluirala. Jeste, da je evoluirala. Bogdanović ili Stojaković? Pa i jedan i drugi. Nije za poređenje, ali Bogdanovića bih izabrao zato što je trenutno to što jeste. Stojaković verovatno će na kraju imati, da kažem, bolju NBA karijeru nego Bogdanović, između ostalog zbog toga što je ranije došao, osvojio je titulu. Nisam siguran da će Bogdanović osvojiti. Kuzma, za tebe Bogi ili Đape? A drugačiji period. Ali Bogi je ostvario u Evropi ono što Peđa nije. Za Kuzmu Topić u Zvezdi ili Micić u Zvezdi? Sad, da je treba dođe do promene, Micić. Evo ga, izgleda mi sad ovo ili ili. Yes. Tek sad izlazi. Pa da, Gandhi tamo... Malo pubac je.
Tim Duncan ili Kevin Garnett, legende jedan i drugi, ja bih izabrao Tima Duncana. Ti Kuzma. Dobrić ili Davidovac, aj ti. Davidovac. Aleksandrov ili Jokić, talenat? Pa. Ne, Jokić, nesporno, ali Aleksandrov je bio ozbiljan talenat. On ti je jedan od onih koji kažu, vidi ga, to je to. Milan Čarapić kaže, Luka, hvala za podcast Not Today Pal. Ljudi, znači, oni tamo pričaju o najluđim stvarima, ono tipa... Ne, šta je rekao? Pa kad hvala se zove, podcast. Zove jedini podcast, Not Today Pal se zove taj podcast koji ja gledam. A. Gde ovi se zezio. Oroku Saki ili Hamato Yoshi? Yoshi. Jel stvarno znaš? Pa je Sony iskakači tamo, pa, što pada večeri. Green City ili Green Bay Hoopers? Ništa mi to ne znači. Ilija Đoković ili Srđan Đoković? Ilija Đoković, dobro pitanje. Levi ili desni korner? Ako uzme, dok si volio više da šutiraš? Pa dobro, logičnije je da si ipak bude iz levog. Bog desnog si previše si umao. Ne, bilo mi je sve jedno. Jeste, ja? Mm. Za Kuzmu, Zmagu ili Mio Kadija? Jel ima info kakvo je zdravstveno stanje trenutno Mije? Pa mi je bio na utakmici studentskog centra sad bio sa... Zmago me nije vodio, Mio jeste jedan kratak period u budućnosti, tako da ne znam kakav je Zmago sagadi. Darko ili Biljana Plavšić? Fight Club ili Forrest Gump? Za mene Forrest Gump, a za Kuzmu? Fight Club. Hvala puno Velji što si mi poklonio knjigu na engleskom original Fight Club. Nisam baš počeo da čitam, jer nemam kada. Idemo dalje. Skoro se pa rimuje, čoveče. Rimuje se. Skoro. Real ili Reggie Miller? Ko? Real ili Reggie Miller. Kuzma voli te njegove savremenike. Šklempo, jeste, bio dobro. Ajvar ili Turšija? Za mene Ajvar. Ajvar. Ajvar ima nekog šmeka. Poslije vreme sam krenuo da ga mažem preko majoneza, što ranije nisam radio, ranije sam mazao preko putera. Jedan s paprikom samo. Samo s papriku. Monika Belucci ili Sofia Loren? Šalim. On sad mi da ja nisam shvatio. Nego Gandhi kaže pajor je paprika. Jel te gledamo, nisam... Milan Mačan ili Kosta Perović? Kosta Perović je malo zaboravljen, nema ga nigde. Milan Mačan još malo pa se pojavi u raznim formatima. Nisam ga dugo vidio. Kostu? Milan. Milan nisi vidio dugo. Gde si ga ti vidio? Pa vidio sam ga. A, ne vidio kažeš, a? Ga. Dobro, ajmo dalje. Paradajz ili Krastavac? Kad smo Paradajz. Jes Paradajz, stvarno je ukusni. Ali Krastavac ima svoj šmek. Lamar Odom ili Paul Pierce? Pa obojica i jedan i drugi su bili odlični igrači. Paul Pierce imao definitivno bolju karijeru, ali Lamar Odom je neko koji imao nebrojne probleme i Paul Pierce imao probleme. Njega su nešto boli noževima. Definitivno igrači koji nisu znali da se izbore sa svojom, sa svim svojim. Čubrilo ili Radošević? Su igrali baš zajedno Partizani? Jesu. Su baš zajedno, nije došao Mire posle. Znači, mislim da je malo kasnije Mire. Nema šanse, mora da bude tu, zato što je Mire bio tu 90. Posle evropskog prvenstva. Hamato Yoshi ili Splinter? Splinter. Pa se doma. Napier ili drvo? Bezobrazno. Ali zanimljivo. Šarkonado 2 ili Šarkonado 4? Samo sam jedan, samo sam prvi odigrao. Pa si, obično vidim da će gledati. E, ali pazi foru, ja šta može se desiti u drugom, trećem, četvrtom, petom i šestom? Šta se dešava sem isto? Ove su još opasnije. A da, jeste. Znaš. Pa u onom megalodonu, misli da je megalodon? E, ali čekaj, potpuno je ludilo. Znači, ovde pada kiša, onda ide kadar iz vazduha, talas je nikad lepša voda. Ti dalje tražiš poentu. Ma ne, ja, pa ja samo pitam nešto... kako neko snimi šest delo. Neko je morao potroši neke dolare za to. A onaj wrong turn sa onim... jesi gledao pogrešno skretanje? Yes. Imaš sedam delo, sad izašao sedmi. A, ne taj, mislim od prvog, new turn. Prvi je okej okay, i drugi, treći, četiri, peti, sve šesti isto. Su... Ne možda veriš šta. Isto izlaze ovi... Uopšte nema smisla, ali to su ti horori koji gledaš... Ali ovo nije horor, ovo nije... Ovo je... Nije horor kada izlazi ajkula iz tornada. Yin ili Yang? To jest Yin ili Yang? Pa Yin, naravno. kako drugačije? Monika Belucci ili Sofia Loren? Pa, malo smo mladi za Sofiju. Ti ni ne znaš, verovatno. Sofia Loren? Uzeo ovo iz Hrabrog srca. Braveheart. Iz Hrabrog srca, kako se zove? Da. Kako zove glumica iz Hrabrog srca? Ja znam da igra Mel Gibson. Ko još igra? Ona što...
je princeza, pa se s njim spanđa. Znam ko je Sophie Loren, ovo se slično neko zove. Kako je Bosna ili Pop 84? Puh, Pop 84 bio opasan. Spazovski ili Latko Kuzmanovski? Audio Slave ili Soundgarden? Ovo je za tebe. Soundgarden. Duga dvojka ili Prodor? Za mene Duga dvojka, za Kuzma Prodor. Zavisi, ali lepa je Duga dvojka. Plavi ili zeleni brijač? Pa to treba vi nama da kažete. A podjednako su kvalitetni. Da, da. Kakav odgovor, Gandhi, a? Da, baš dobro. E, dobro. Šta dobro imaš, znaš koliko ovdje još imao? Čoveče, bre, 12 i 15. Paklen ulici 1 ili 9? Jesi gledao Paklen ulici? Nisam gledao. Lale Gator ili Pera Detlić? Pera Detlić, kako? Lale Gator je bio ozbiljno glav. Neuporedivo, a? Druga dimenzija. Potpuno. Lale Gator. Ketchup ili majonez? Pa majonez. Ketchup. A ketchup samo kada je Heinz. Znaš, moj kuma cara, koji je ovaj, neću kažem koji kum, da ne bude, pošto ima jedno šest kumova, ali moj kum car, jedemo nešto, sad smo jeli, kaže, idi uzmi ketchup, otvaram ja ovaj ketchup. Kaže on, ali nemoj Heinz. Heinz čuo za sebe, nego ovaj drugi. Za goste. Legend, za goste. Da, da. LA ili New York? Za mene LA, iskreno. Ja bio samo ovamo, tako da jedini koji znam. Evo sada malo, kaže, kaldu ili ponč? To je zato što u kaldu nikad su... Nikad nisam jeo tamo. U kaldu su, je pljeskavica sa onim njihovom lepinjom je kidanje, u ponču ima pizza, ima jako dobar sandvič, tako da eto malo da ispromovišemo ove koji su tamo u kraju kod sport kluba. Stoni tenis ili bilijer? Pa jedno i drugo, ali za mene stoni tenis. Stoni tenis, da, dobar. Da. Slatke ili slane kiflice? Egal, a? Da. Kažu ovo da su igli zajedno. Kjeva napravila danas lenju pitu. Znaš šta je lenja pita? Znam šta je lenja pita. Sad jedino, ne znam da li je nešto drugačije od ove standarde. Pa nije. Sophie Marceau, kažu da se zove. Eto, baš je blizu. Napier ili Buddy košarkaš? To je pas. On je retriver što je. Buddy košarkaš je ozbiljna glava. Pivo ili rakija, Kuzma, ti voliš da se opustiš? A zavisi. Kako je kod Marka? Si bio kod Marka skoro? Jesam, bio juče. Ajde malo da ispromoviš od Mareta. Višta, Marko bio u Dohi, vratio se, do 17. je tu. A, možete da probate sjajna piva. A, možete da probate sjajna piva u domaćem pubu, odmah pored MUP-a. Murije. Odmah pored MUP-a u 29. novembra, odnosno u Despota Stefana, nalazi se tiho, bezbedno mesto, potpuno bezbedno. Znači, ne može ništa nam se dogodi definitivno, pošto je klijentela takođe od preko puta. Ima pikado, ima dobra muzika, ima mnogo sporta, sve se prati, sve se gleda. Kada pa je bio pikado? Smo igli, bio egalnik, ja? Ti si dobro. Bilo je 3-2 za tebe, ja mislim. Ili 2-1, ne znam koliko smo igli. Ali ja sam bio povređen. Jeste. Meni je bio Puku Mišić. Samo nismo smeli da kažem. Ivo Nakić je bio tamo, gledao utakmicu. Tako da možete svratiti, vidite Ivo Nakić. Žika Sandić kaže da je Krastavac bolji. I objašnjava zašto, ima objašnjenje. I imamo još dva pitanja. Ajde. 2 puta 20 ili 4 puta 10? Ajde sad. 2 puta 20. Pa zašto si tad igrao? Tad smo igrali 7 faula, bilo je drugačije. Pa neki da, nisi izmenio, ti nisi zaključio 4 puta 10, nisi? Kako nisam, jesu. Jesi? Pa rekao sam ti kad je ustanovljeno. Pa ajde, ponovim. 2000. Da, u drugom delu tvoje karijere. Počinjemo pripreme na Rogli, budućnost, i kaže Muta, uveli su 4 puta 10. Šta ćemo radimo? Ok, šta ćemo radimo? Uveli 24 sekunde. Ajde. Šta da radimo? Zamišljamo da smo prešli pola i da nam je trebalo 9 sekundi. I zamišljamo, dakle, da imamo 15 sekundi za napad. I kreće šizofrenija. Znači, niko ne može da osjeti uopšte nismo vezani za loptu. Samo... Čekaj, u istom trenutku je bilo 24-30 i to je. Da, ja mislim da je u istom, da. Da, mislim, ne znam. To ozbiljna promjena. Ako je bilo, ali mislim da nije. Ne znam, zaista, ne mogu sad da osjetim. I krećemo 24 sekunde. Znaš koliko nam traju napadi? 3 sekunde. Znači niko nema osjećaj. I trčimo i odjednom stani gotovo. Jer nismo mogli da se naviknemo kao da je smanjeno za pola dana, ne za 6 sekundi. Da. E, ali moram nešto da vam kažem. I često to spominjem. Ljudi, jer djelo je kao da je bilo pre 300 godina. Doduše, jeste bilo pre 30. Ali pazi, mi smo semafore julili u dva ćoška terena. Se nalazi semafor za sat. Zamislite koliko iz naše perspektive izgleda nemoguće da ti ne vidiš koliko je ostalo do kraja napada
kad imaš iznad koša u koji gledaš, imaš sa četiri strane. S četiri strane, ovo mi je bilo danas bilo baš gledam ovaj naš... Kako ne vidiš koliko je do kraja? Pa gde si gledao? A mi, a u naše vreme ovako, op, pogledaš i kao, čekaj din koliko je i onda ovako, nije u tom ćošku. Neko iza je. Svemirski basket 1 ili 2, pa mora da bude 1. Ma 1, kakvi da se, ovaj, da se zeznamo to, ovo novo sa ovim igricama, uz dužno poštovanje Lebronu, dobro, ali baš za nove generacije. Nećemo uopšte da se vređamo. Da li da pročitam Nemanju Brkovića? Evo ga ovdje, prvi. Jedan od među prvih. Hajde. Ne psuje, ne vređa. Ne vređa, nego je... Smešno. Je vidiš? Ispod Žike Sandića sa smajlima. Vidiš Žiku Sandića sa smajlima? Ha? Ne mogu da pročitam, a? Eto, pogledajte u chat. Kuzma, ajde završamo. Ajmo. Ajde. To je dženje. Čekaj, Gazmi, ne mojaš. Jesi se zatvorio? Dobre. Šta imaš da kažeš ljudima za kraj? Vidimo se sutra u 23 časa. Šta još? 23, a? Pa 23. Pa vidimo se u 23. Hvala na još jednom ponedeljku. Hvala na čestitkama. Hvala na... još jednu vrlo bitnu stvar koju smo zaboravili. Zato što ima mnogo vas novih. I ne znam da li smo vam ikad spomenuli da ima sajt koji se zove lukajkuzma.rs na kojem možete nađete raznorazne... Ovakve dukseve, recimo. ...džiđe-biđe koje smo mi napravili. Evo, stigla je baš po ovoj poručbina. Juče je našla poručbina, to je naš drug Velja iz joga pravio. I pogledajte, posetite taj sajt, jer mi to često zaboravimo da najavimo, da objavimo, da vam kažemo da postoji. A kažem, ima lepih proizvoda i možete nekom da poklonite. I možete kupiti svašta nešto, a mi ćemo to da dostavimo što pre i to sam teo da kažem. Golf Lake, koji se ranije nije javljao, sad ima jednu jako smislenu stvar koju pita. Kaže, Luka, ako ne radiš sutra, zašto napravite live play? Live play by play, watch along, da možeš da komentariš i interaktuješ sa chatom. Znaš šta je problem? Problem je što smo stvarno umorni i mnogo stvari. Ove nedelje ćemo raditi pet puta, svih pet puta, i minimum ćemo raditi po dva sata. I stvarno mi je mnogo. Znači, nemoj da shvatiš pogrešno, to smo misli da ubacimo. Gledanje live-a smo misli da ubacimo, ali negde pred kraj sezone kada je već ono biti ili ne biti. Dakle, stvarno je mnogo. Nemojte da shvatite površno, mi uživamo u ome, ali sad smo radili 3 sata i onda još 4 puta po 2 sata i znam da imamo još nešto sada da ubacimo. Ali upravo si, moglo bi, ali iskreno da ti kažem, zaista hoću na miru da odgledam jednom Partizan da nije iz kabine, da nije u nekoj junjavi, da nije preko Eona iz kola, tako da se baš radim. Tako da, bit će. Samo ne sutra. Ovo što je Kuzma rekao na lukajkuzma.rs, zaista možete vidjeti sve i svašta. Prilično je pristupačno, u smislu da je zaista i kvalitetno. Evo, Kuzma ovaj duks nosi... Evo, već drugi put ga nosi. Tako je, i ne pere ga uopšte, onda ostaje sve isti. A vidite mene stalno u ovom duksu. Ništa, koji je zaista... Ništa. koji je vrlo udoban i ljubazan. Tako da možete vidjeti to, zapratite nas na Instagramu, na TikToku. Hvala svima na uplatama preko PayPala. I... Da, možete nas uplaćati preko PayPala, ali... Da, i to ime najlakše može da uplatuje, znaš? Kako miš najlakše? Pa za dres, za majicu. Nikad nismo razmišljali to. Kako misliš, kupe pa da. Preko toga? Pa da. Pa to u skladu sa zakonom? Čuti, bro. Pa naravno da jeste. Elem. Voli bi da nas zapratite, zato što vidimo da rastemo sjajnom brzinom, 31.4 trenutno, a uskoro stižemo do 31.5 i siguran sam da ćemo ove nedelje, do kraja nedelje doći do još jedne okrugle cifre 32.000. Sad sam morao sve ovo da vam kažem da radite i taj like isto kao znači nešto ide tamo vamo, a sad vam zaista želimo laku noć i vidimo se sutra u 23 časa. Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.